Dragi slušalci i gledalci podcasta Priča o nama, dobroveče i dobrodošli u 10. našu jubilarnu epizodu, a i prvu epizodu u 2023. godini. Naši današnji gosti su ljudi iz portala news.net, podcasta news.net, popkasta news.net i svega ostaloga što ima prizvuk news.net. Ja bih uvod napravio u njihovom stilu. Realno došli su u Zaječar i Jelisaveta me 6 puta mailom molila da gostuje ovdje u ovom podcastu. Ja sam onda pristao na to i rekao sam može li pod uslovom samo da ona bude. To je bila njena novogodišnja želja. Teška sam se pristala, da. Da, ali onda me juče pozvala i kaže, znaš šta, hteli bi i Marko i Nena da dođu i ja sam nekako... Ovo je bukvalno kao da ti je neko uvalio na žurku neke likove. Neki likovi su mi došli na žurku. Šalu na stranu, mnogo vam hvala što ste našli vremena i što ste došli kod nas da gostujete. Interesuje me, ajde da kažemo, izgurali ste nekih 80 i nešto emisija što se tiče vašeg podcasta. Radite i prvi uživo ste imali ovdje u Zaječaru. Samo malo me brinete da vam kažem zato što ste počeli ono prvi put u istoriji, pa sad prvi put u istoriji gostujete u podcastu u Zaječaru, prvi put u istoriji pred publikom, to je malo brine. Ali me interesuje kako je nastala ideja uopšte da Newsnet krene da radi podcast. Ta ideja je nastala, pa zapravo prvobitna ideja je bila, naši prvi podcasti još neke 2019. Su bili više vezani za emisiju 24 minuta koju radimo sa Kesićem i ostatkom ekipe i onda je prva ideja bila takva da smo mi shvatili kako mi imamo dugačke pauze sa emisijom tokom januara, februara i jula i avgusta. I onda se često dešava da se ono desi neki jako bitan događaj i bude masa komentara, što sad nema Kesića, pa i mi sami kažemo šteta što nema emisije da ovo obradimo. I onda je bila prva ideja kao ajde tokom te letnje pauze da mi vidimo i sa njim da snimimo neki podcast i bez njega, da ćemo vidjeti otprilike kako nam se to čini. I ja moram priznati da sam ja bio malo skeptičan u početku, jer sam ja tek tad počeo da otkrivam podcast i taj format nije bio baš previše poznat još kod nas. Tako sam ja u startu negde imao tu neku dilemu zašto bi pobogo neko slušao nas troje četvoro kako pričamo sat i po dva, tri, mislim koji ljudi nemaju pametnije posla i slično. Da bih onda za kratko vreme ja postao fan raznih podcasta i shvatio da je to zapravo sjajan format i onda smo snimili otprilike prvi, drugi i to je baš bilo onako, kad se sad setimo bukvalno preko štapa i kanapa kad se kaže, snimali smo mobilnim telefonima. Ali što smo snimali mobilnim telefonima, nismo imali kako da ih fiksiramo, pa smo onda jedan mobilni telefon držali na stolu koji smo naslonili na naše knjige, pa nas je on snimao iz nekog donjeg ugla, to jest snimao je baš Kesić iz tog donjeg ugla, pa je onako mu je se vidio... Čudan kadar. Bio je fokus na njegovom podbratku, tako da je onako nije baš najbolje izgledao, a moj recimo mobilni bio okačen na zidu i to je bukvalno bio okačen na neki kanap, tako da kad se ono kaže preko štapa i kanapa, to je bukvalno bilo tako. I treći je bio sa stalkom, na stalku za mikrofon i nabijali smo oko papirića one žute postite da fiksiramo taj telefon koji se onako stalno drmao. Da, kao da pričamo ono 93. u pitanju, to je zapravo bukvalno pre 3 godine. Zato mi je poznata za situaciju. Da, ali pritom imamo i Kesića koji je ono uvek kad su te neke novotarije u pitanju, on to ne voli, nije baš fan tih stvari. Osim sad za ovaj Mid Journey i ovu veštačku inteligenciju, to mu je fascinantno. Ali podcast mu je bio, znam šta sad kao mi sedimo ovdje i nešto pričamo 2 sata, meni to bez veze. I on je taj prvi podcast bio u sve vreme u liku ludaka koji hejtuje novotarije podcast. Kao i šta ću ja ovdje, šta sad ja ovdje pričam. Čak ima neku pesmu koja je otpevao nešto u maniru, kako zove oni stari pevač Ibra... Jao, da, kako... Neki stari pevač, nije Kemal Moteno, ali neki tog tipa i onda je pevao nešto, podcaste volim i tako nešto pevao neku pesmu koju je smislio, tako da je to bilo onako zanimljivo, ajde da tako kažem. Ali nama je na prvo mjesto bilo negde to, zabavno to da radimo, a onda smo i mi bili malo skeptični kako će publika reagovati, ali smo vidjeli po komentarima da je ljudima to zanimljivo također i da, dobro, nisu bili naravno svi oduševljeni, ali smo vidjeli da postoji neka publika, tako da smo mi tih probnih podcasta snimili 3-4 recimo i to mobilnim telefonima i onda krenula nova sezona emisije, krenula se neke nove obaveze i mi smo to malo zaboravili. Zaboravili smo to. I onda smo nakon
Pa negde oko korone, čini mi se, da, malo posle ono, karantina smo mi tu krenuli da razmišljamo da bismo možda mogli da krenemo malo zbiljnije to da radimo. Tada je već prošao neki godinu dana pa su i ljudi negde malo prihvatili taj format. Mm. Pojavili su se kod nas još neki podcasti koji su također negde značajni da su ljudi otprilike stekli tu naviku tako nešto da prate. Tako da smo onda krenuli u početku jednomesečno i onda smo shvatili da je to... da možemo i češće da radimo i da nema razloga da mi obrađujemo vesti od pre 3-4 nedelje, da možemo da to radimo na nedeljnom nivou. Bili smo malo skeptični, da li ćemo moći baš svake nedelje, hoće li biti materijala, ali eto kako živimo u Srbiji, ono, da, ne manjka. Materijal. Da, malo je ovaj, dobra okolnost bila i to što se promenio kod nas mindset kod ljudi u pogledu plaćanja sadržaja na internetu. Mislim, naš ne podcast samo to, je... Ja mislim da se posle korone totalno izvrnula svest ljudi. Pa navikli su ljudi, na primjer, eto, da počnemo od tog najpoznatijih primjera, navikli su ljudi da, na primjer, plaćaju Netflix. I onda već kao, ok, mogu i ovo da platim ako imam novca. Naravno, ovaj, mislim, pričam zato što smo mi počeli ovaj, u jednom momentu sa tim Patreon modelom za jedan deo sadržaja. I to je onako malo stagniralo neko vreme, ali tačno vidiš kako su ljudi prihvatili opciju ono, da plaćaju stvari i sadržaje na internetu, tako je krenuo i broj pretplatnika kod nas da raste na Patreonu, tako da ovaj, mislim da i to dosta uticalo ovaj, da se razviju stvari na ovaj nivo na kom je sad. Značilo je dosta i to što smo nekako ustalili ritam. Ljudi to zaista vole. Kada smo snimali jednomesečno neke nedelje, pa ne znamo tačno ni koji dan, kada objavljamo ni u koje vreme, nekako je bilo drugačije. Patreon kad smo pokrenuli smo sa pričom, e, ljudi, ako gotivite news, podržite nas. A onda u nekom momentu kada smo krenuli da snimamo svake nedelje podcaste, imali smo svake nedelje i poseban video samo za Patreonđije. I nekako ti vidiš čim imaš ustaljen ritam, neku strukturu koju ja tako često volim da pomenem, da nekako ljudi na to dobro reaguju. I onda ti misliš niko neće da obrati pažnju ako u ponedeljak u podne ne izađe podcast, a onda ljudi u ponedeljak u 12.01 pišu gde je podcast. Da, ako zakasnimo malo sredu. A čija ideja bila da spamujete kod Galeba? A, pa to je Viktor. Viktor je, žao mi je što nije sad ovde, ali evo ti sediš na njegovom mestu, meni jako zanimljivo kako iste, delo isto kao naš podcast, sličan je isto i slične su ovo pozicije. On je taj inovator, on mislim da je zapravo njegova bila prva ideja da snimamo podcast. Nekako, on je taj nekako u njuzu koji je tu najprogresivniji, on je, ne znam, još pre njuza, on je, mislim, bio među prvih 5 ili prvih 10 ljudi koji su imali Twitter nalog u Srbiji. Znači, on je baš telih koji voli inovacije. I onda on došao jednog dana, ono, još pre, tipa 2018. jer je rekao, je, ljudi, podcasti su next best thing, to treba da radimo. Ja se tad sećam se, pošto ja često u liku tog malo cinika, onako uvijek sam, on je taj koji vuče napred, ja sam taj koji pokušava da on nađe izgovore što to ne treba da se radi. Ja sam bio fazon, ka šta je podcast to, šta radi se emisija. Sem za kampaca. Sem za kampaca, da, ma dobro, to. Nemoj sad, evo, znaš šta je fora, znači, ono, kako je ovo sad snimamo pre nove godine, znači, hteo sam stvarno, znači, 30. decembra treba Campazzo da igra u Pioniru protiv Barcelona, imam sezonsku kartu i kao, nemam nikakve obaveze te večeri i žena mi javi juče, e, kao, treba se ide po đačke knjižice, imamo dve ćerke, za jednu je u 7, za drugu 7 i 15, kao moramo se podelimo, tako da ću propustiti Campazzo sada. Al pitanje je da kako mu drhti glavu s to priča. Pa, kad gledalci budu ovo gledali, znaće da li smo gledali, da li se možda izvuka da dođem, ali da, tako da batalimo Campazzo. Viktor je bio taj koji je prvi došao na tu ideju i da pokrenemo podcast i onda je on iz čista mira i to je kod njega super što on često u podcastu bez ikakve najave kaže nešto i on je samo rekao, ljudi, imamo za vas jedan zadatak, je kao, kakav sad zadatak, o čemu priča ovaj čovjek, nismo ništa dogovorili i onda je on rekao prvo, idite, pošto je u tom momentu, mislim i dalje je Agelast ipak najpoznatiji podcast kod nas i onda je on rekao, idite na posljednju epizodu Agelasta, kogod je gost, a bio recimo baš Nikola Vranković. I ostavite komentar, super je Agelast, ali jeste provalili news podcast, otprilike, kao da bude ta forma da hvali to, ali da u nastavku bude... Da, botovski komentar. Bukvalno botovski, i to je bilo 10, 15, 20 komentara tog tipa, toliko da je Nikola Vranković pozvao Galeba, posle dva dana je rekao, šta je bre ovo, kakav news podcast, o čemu pričaju ljudi, mi o tome nismo govorili. Tako da, to je bila Viktorova ideja. A kaži mi... Ja gledam trenutno da se izmestim iz svega, da ne gledam vesti, da što manje. Kakav je osjećaj svakodnevno pratiti vi zbog forme vaše emisije, morate svakodnevno da budete u toku šta se dešava na političkoj sceni, a ona ni malo nije prijatna.
Da, pa nije lako, mislim, mi često to komentarišemo i mi sad već imamo neke staže, news postoji koliko već 12 godina, mi pratimo već 12 godina sve te vesti koje se dešavaju ono, sve više i više na dnevnoj bazi, ne na nedeljnoj. I sad već imamo malo problem sa zamorom materijala, prosto ne možeš ono da kad budu ove pauze sa emisijom i kad nam je odmor, stvarno se svi resetujemo i tad pratimo minimalno ono što nam je potrebno za podcast ili za sajt da neke osnovne informacije ispratimo, ali stvarno se mi gledamo da se malo isključimo iz svega toga jer to je baš onako toksično posle nekog vremena postane. Tako da moraš prosto da imaš te neke one periode detoksikacije od svega toga. Mm. Jer baš je ludilo je produkcija tih besmislenih stvari na dnevnoj bazi. Pazi, propali smo, znaš kako smo mi izgledali pre 12 godina? Da, mislim, ja sam bukvalno... Ja sam osedela u 30. pogledaj to obrve. Da, ja sam mnogo više kose nego tad. Tako da, ima posljedica, ali dobro, prije što kažem, Nenad, prije te pauze, baš ja sad radujem, taj početak januara je uvek onako, uvek mi prije, zato što i decembar je uvek haotičan, uvek ti ima mnogo posla i ok, emisije i svega drugog i onda baš prije, ta pomisao da se dešavaju neke bitne vesti, a da ja mogu da se informišem na nivou naslova i dve, tri rečenice. I onda kao kad vidiš ono na Twitteru, evo ga Vučić na Pinku, treći sat, šta priča, ja samo pomislim, ja ovo ne moram da gledam, ja ovo nikad neće pogledati. Vanredno obraćanje. Da, samo uhvatiš ono što se pojavi na internetu kao najupečatljiviji momenti i to ti je dovoljno, kao ne treba ti više od toga. Jer kad je emisija u pitanju, mi to je ono baš rudarski posao, kopamo ono, sve moguće snimke, doduše imamo devojku koja to radi za nas, kao, ali mi opet moramo da prođemo kroz taj materijal i to je i dalje zamorno suviše, tako da ovo kad dođe pauza, baš ovi se resetujem. Da, znači mi smo u onom trenutku odradili sistem, to jest momci su odradili sistem, a ja sam krenula njihov da pratim, tako što su jednom gledali Vučićev ekspoze u Skupštini, koje traje nešto tipa 3 sata i to samo jedan dan. I posle tipa sat vremena su ovako ležali na stolovima, očajni, potpuno onako prebledeli i onda su shvatili do tada više niko nikad ne sme da baš uzme u cugu da pogleda 3 sata Vučića, nego prosto prepisana neka dnevna doza Vučića koju možeš da pogledaš da ti se ne slaši i onda se tako dele. Ili... I koja je preporuka za dnevnu dozu? 20 minuta. 20 minuta do pola sata. Do 30. Da. Da. Ajde, da, ako si baš odmoran, da, 30 minuta. Da. Već to 20-30 minuta na tvoju odgovornost. A sve, na primjer, dešava se i onda da za podcast kada se ne delimo, a treba da pogledamo neko gostovanje, onda uzmemo pa ubrzamo. I onda ti je to nekako i zabavno, zato što onako on kad krene da kmeči i da nekako uzdiše i dramatično priča, kad ga ubrzaš, onda to bude onako i nekako zabavnije, tako da moraš sebi da olakšaš. Jeste, ako da, već mada, hoćeš to da gledaš. Da, mada mi smo u svom tom našem mazohizmu, pre nego što smo kao, kad smo to gledali zajedno, te snimke, što gledaš kao Vučića to 3 sata, neko provali u nekom trenutku, kao super zabavno zvuči ako ga usporiš, pa zvuči kao da je naduvan i onda kao uzmemo pa ga tako pustimo i slušamo i onda to bude makar zabavno ako ništa drugo. Kažite mi, podcasti su vam podeljeni u neke segmente, to smo i videli u Omladinskom centru. A interesuje me, ajde da se malo i ovde prisetimo, koji su vaši utisci u 2022. godini? Mm. Ko će prvi? Pa, evo, mislim, meni je to nekako bilo najupečatljivije, to mahanje slikama iz magazina, koliko zaliha imamo kad je krenula priča o gladi i o krizi i o svemu. Ali generalno mi je to utisak cele godine, da koliko god jeste ozbiljna situacija, kao imaš krize na mnogo nivoa, toliko je još to produbljivano i sluđivan je narod tim konstantnim plašenjem, konstantnim dramama na televiziji, konstantnim predimenzioniranjem svega. Znaš, ako jedan dan izađeš i pričaš kako imamo svega, posle 3 dana izađeš i pričaš kako ćemo ipak da svi da pocrkamo od gladi, to baš loše može da utiče na ljudi. Baš je bilo mislio sam da je korona kao
period kad je teško ostati mentalno zdrav, ali ova godina je baš bila izazov. Hold my beer. Ne, ja mislim da je njima u suštini agenda da oni sami sebi budu opozicija, da sami sebi prave probleme i da sami rješavaju probleme i onda su oni neko ko diže frku, pa to je ono, da, i da, neko što, ko rješava problem istog naroda. Pa da, to je ono što kažu ljudi, mislim, ona izreka, u jednoj ruci ima vodu, u drugoj vatru i pali gasi sve vreme. Mm. To je to kao, to sve vreme radi. A i to je ono što smo često pričali, on nekako konstantno predstavlja oba scenarija i daje im užasno veliki značaj, da bi onda u nekom momentu kada se jedan od ta dva obistini, on bi u fazonu, jesam vam rekao da će da bude tako, a sad jesam vam rekao da ćemo da pocrkamo od gladi, ili jesam vam rekao da ima svega i da ćemo preživjeti, sad je to pitanje budućnosti. Ako ne pocrkamo od gladi, on je zaslužan što nismo tako pocrkali tako od gladi. Tako da u svakom slučaju nekako mi treba sve vreme da budemo u neizvesnosti, da strepimo s jedne strane, a s druge strane da budemo užasno zahvalni njemu jer nam je obezbedio zalihe, iako nije. Treba da budemo zahvalni kad nam je čist vazduh, da se javno zahvalimo. Hvala vam predsjedniče Vučiću što nam je čist vazduh. To je čak Šapić i rekao. Tako je, tako. Rekao kako je licemjerno da ljudi protestuju sad ispred predsjedništva što je zagađen vazduh, a ti isti ljudi nisu išli ispred predsjedništva prošle godine kad je bio dobar vazduh da kažu bravo Vučiću. Hvala. Što je baš onako njuzovska vest, ono, ali i tih vesti je bilo koliko hoćeš. 100% njuzovska vest. Da, meni recimo zanimljivo, to nisam juče pričao na tribini, nije to jedan konkretan utisak, ali recimo to kako uspe u jednom gostovanju potpuno da te sludi, to je baš bilo nedavno, tipa pred svetsko prvenstvo, gde je bila opet vanredna situacija na Kosovu, hoće biti rata i čitav uvod, ne znam gde beše tog gosta, nije ni bitno, čitav uvod je tako koncipiran otprilike da li će biti rata i zašto da i kad će. I onda stvarno prvih sat vremena mrači priča o Kurtiju i vojska i policija i naš narod i naš ognjišta i te neke kreće, neke te fraze i onda iz čista mira pređu na sledeću temu, svetsko prvenstvo u Kataru, šta očekujete, i ti vidiš da on zna apsolutno čitav kostur prvenstva, s kim igramo u grupi, s kim se ukrštamo s minifinala, ako prođemo, s kim se ukrštamo u četvrtfinalu. I onda ti kao gledao shvatiš kao, pa čekaj, ako smo mi na ivici rata, ozbiljnog rata, što bi onda bio rat i sa NATO-om, to znači ne bi bio neka mala ono provokacija, to bi onda bio ozbiljan pravi rat. Da li je realno da u isto vreme ti pratiš s kim se mi ukrštamo s minifinala? Tako a možda čovjek ima fotografsku pamć. Jeste, i to onda može da uteši ljude da shvate, pa ok, realna situacija nije baš toliko dramatična, jer sumnjam da je baš ono sad da bi, ne znam, jeste, ono, Čerčil pred rat sa Nemačkom bio u fazonu s kim igramo u kriketu s minifinala. Ali je to nevjerovatno koliko uspe da se iz čista mira iz jednog zabrinutog predsjednika koji brine o naciji prešao tu navijača koji otprilike bodri kako će mi da pokidemo Hrvatsku u četvrtfinalu. Pa iz tog pijuna ponašanja ti možeš da vidiš zapravo da li je nešto stvarno ozbiljna situacija ili nije, jer oni se vjerovatno nesvesno sofiraju, mislim, ok, to primetimo mi, ali to većina ljudi neće primetiti, ostaveći im u glavi ovo za Kosovo i to je to. A recimo imali smo Anu Brnabić koji isto kao jedan od tih kriznih dana, najgori dan ikad, kriza evo samo što nije rat, i ona koja je u svoj toj krizi na Twitteru proziva Novu S, ne znam čak ni zbog čega, neka marginalna tema, mislim da je bilo nešto bez veze potpuno, proziva ih na Twitteru ono i kao piše neke komentare na tu temu. A to iz bunkera, ono mora da bi vreme. Ti si kao fazonu, ok, kao ili sad ozbiljna situacija ili nije, jer očigledno imaš vremena i da se baviš apsolutno marginalnim stvarima u tom trenutku. Pa bilo je, sećaš se, u tom trenutku su N1 i Nova S isključili program na 24 sata. Bio je mrak, medijski mrak, i ona je ne samo na Twitteru, nego i na konferenciji za štampu, onda kad je pričala ono promuklo i kad je rekla ovo su najteži dani, mi smo dovedeni na ivicu ono oruženog sukoba, bla, bla, bla. I onda je neki od novinara pitao nešto i ona rekla vi ste našli da provocirate i da kao nas maltretirate sad ovim najtežim danima, vi u stvari napadate Srbiju u ovim najtežim danima. Dakle, dok se ti boriš za svoju medijsku slobodu, ona je protumačena od strane premijerke u datom trenutku kao napad na Srbiju u najtežem trenutku, iako... Pa to je, da, to je bilo u danu praktično kad je Vučić ono otišao u Tiranu u kojoj je bio najavio da neće da ide, pa ipak otišao, i kao u tom trenutku oni isključuju program i kao naravno da je to protiv Srbije, odnosno protiv Vučića, kako drugačije. Ne, ali fascinantno je kako pokrivaju vesti. Je li ovaj podcast protiv Srbije, da te pitam? Protiv, totalno. Imali smo situaciju da je... u hit tweetu ili šta već, pričali su, isto su pričali o Novoj S i o N1 su pričali, i onda se dešava onako prekid programa, vanredna situacija, u stvari
Izliva se cisterna kod, kod Pirota, ali u isto vreme odmah idu pucnjenji kod, kod, jeste, da. Kod Zubinog potoka i oni prave, prekida se emisija i pravi se vanredni nacionalni dnevnik na Pinku. A to nisam ispredio, znači oni su prekinuli kit. Prekinuli i isti ljudi. Znači, Vučić sam, ljudi prešli u drugi, u drugi studio su prešli. U ratni studio. U ratni studio. I kreću da priče i sad ide, kaže, oko 19.45 su se čuli pucnje, a snimak koji ide, snimak je po danu. Znači, snimak ide po danu, kaže, u 19.45 su se čuli pucnje. Ne, to, je... to, da, to ako uzmeš da analiziraš kao celu tu i durmu sa, sa tim pucnjima i to, to je suludo, ali znači, to je problem samo što ti nemaš... na primjer RTS koji će sad da uzme i da objasni to u 5 minuta da se tu zapravo ništa nije desilo kao da pokrije sve informacije, znači ok, imaš tabloide i režimske medije koji tvrde evo napadaju Srbe, imaš albansku ono stranu i KFOR koji kažu bilo je neke pucnjave, mi nismo učestvovali ni u čemu, ne znamo šta je bilo, apsolutno kao nema, nema informacija da je iko razmenjivao vatru. I ispostavi se, mislim, dole neko ovaj, na Twitteru komentarisao da je samo neko pucao u vazduh random, ko zna ko, mislim. Ali to je dovoljno. Znači, bili su neki pucnji i iz toga se onda iskonstruiše rat. Ali su ti pucnji jako dobro vremena. Došli kad imaš stvarnu varenu situaciju u Pirotu, gde stvarno ljudi su umrli. Dakle, to je, imaš pravu varenu situaciju koju ignorišeš i kreiraš neku imaginarnu varenu situaciju i time se baviš cijelo. Imaš, da. Širiš paniku. Mene stvarno, majka poslala poruku skoro u ponoć, šta se dešava na Kosovu. Ona stvarno je žena menjala kanale i vidi, počinje rat. Jeste, da, i... to su ozbiljne gluposti i ozbiljne, mislim, stvarno takve neke stvari ne bismo da ostanu zaboravljene. Jeste, ali znaš, to su situacije u kojoj će da pogine neko, mislim, kao što su i nastradili ljudi. Ti kao u tom trenutku više se brineš time da pokriješ informacije i da zataškaš nešto. Više energije ulažeš u to nego što ulažeš energije da saniraš tu situaciju koja se desila. Da. Ok, kao nije bitno da li ste krivi ili niste, aj, to ćemo da vidimo posle. Ali ti u tom trenutku moraš da reaguješ i da zaštitiš ljude. Mm. A ti imaš situaciju da je BBC ono objavio prvi tu informaciju satima pre nego što iko išta znao i onda kao, to je isto jedna stvar za, za razmišljanje, kao kako je moguće da, da tako nešto ostane satima, da se ne zna ništa o tome. Mislim, znalo se na lokalu. I ne samo to, meni je fascinantno da niko od stručnjaka, niko od policije, niko do juče ujutru nije otišao tamo, isključio voz za početak i dalje radi i nije pronašao telo stranog državljanina koji je preminuo na licu mesta, nego ide novinar, stariji čovek sa isto maskom koji novinar, pada da. I baulja i otkriva građanima, pre svega Pirota, onda i ostalima, šta se konkretno dešava. Gde ti imaš kao čitavu mašineriju ljudi koji su trenutno u sistemu SNS-a, koji se bave lažnim lažima i onim nekim stvaranjem, ne znam nija čega, više suđivanjem naroda, a da nijedan od njih nije mogao da ode i da se konkretno pozabavi gorućim problemom i da na kraju dana, što kaže Nenad, zaštiti te... A ne, da, oni su se bavili da ujutru da, izađu ti... vesti kako u svim zemljama jeste, se dešavaju. Marko primetio, ja sam to bukvalno napisao. Ja sam napisao na Twitteru te večeri kao da li će biti dva scenarija. Hoće li da optuže opoziciju da nije tu prugu održavala kako je trebalo, ili će biti scenariju, vidite šta je u Nemačkoj, Francuskoj, Španiji i dalje. I to sam onako napisao polu u šali, ja sam već toliko iskusan da znam da su to neka dva pravca na koje se na... Ili treći pravac potpuno da se ignoriše. I zaista sutradan ja dolazi na posao, otvorim Informer i to, evo najvećih železničkih nesreća, SAD, Nemačka, Italija, ne znam šta, tako da... Dakle, bukvalo... što mi dramimo, jer to se dešava i u najrazvijenijim zemljama. Kao na priča kad je Vučić dobio onu lažnu vest kako u Americi na svaki, ne znam, sat vremena gine perač prozora, što je trebalo da relativizuje... To je bilo kao da ste mu VIP podvalili. Jeste, pa to jeste sajt The Onion koji jeste bio, jeste news, satira bila, news je nastao kao inspirisan sajtom The Onion, to su izmišljene vesti, ali neko njemu našao taj podatak, mislio da je to nije pravi. Izvor, a to je valjda bila priča, tad su dali neki radnici poginuli na gradilištu. Jeste, da. Jeste, da. I onda htio da to relativizuje kao, pa bože moj, evo, u Americi ginu non stop, šta je to, nikakav problem. Pa evo i jutro sam pročitala na primjer nešto na, na društvenim mrežama, izašla je vest, valjda, da je koncentracija amonijaka pala i na nekih pet, sad ne znam čega, kako, kako se to sručno zove i kako je ipak bezbedno. I onda u posljednjem pasu su ostaje rečenica, mole se svi građani da ostanu kod kuće i ipak da ne izlaze bez preke potrebe. Ja sam češko, i onda kao, čekaj, jel
bezbedno i kao pao je na pet i može, ili bezbedno je palo je na pet, ali zatvorite sve prozore, sedite kući ili i ono... amonijak nije ušao nišavo, ali preventivno se ne dozvolju, nemojte da pijete vodu. Pa ne, ali to je taj otklon koji ti imaš prema državi sve vreme, što nije normalno uopšte, ali mislim, meni je super primer bio i kad je bila korona, kad je ispala ona frka oko broja zaraženih, preminulih i svega, cele te statistike koje se objavljuje kad ovaj je bilo, kad je Birn otkrio one informacije neke, gde je posle toga N1 kad god bi objavio vest kao dnevni presek, N1 je imao naglašen u naslovu uvek zvanično toliko i toliko. Da. Tako da, znaš, moraš da se ogradiš od onoga što dobiješ. Jako veliki problem kad ništa ne veruješ. Kad ne veruješ, kad ne veruješ državi u toj meri da moraš da se ogradiš od toga kao to baš ono kao... zvanično je kao sve u granicama normale, ali ipak vi nemojte da izlazite. Pa to je kao kad gledaš, kad meriš ovo zagađenje vazduha, imaš te državne ono, merne jedinice i ove druge, i onda kao u Beogradu je svaki dan zeleno ili malo žućke sto po tim nekim državnim, tako da je to jako veliki problem kada živiš u državi koje ne veruješ malo ne ništa u bilo kom segmentu kad se radi. Ja sam, pre neki dan sam razgovarao sa nekim svojim prijateljima i on kaže si ti vidio ove rezultate popisa, kaže to su slagali, nema šanse da bude to. Ja kažem, a koji rezultati da su oni objavili bi ti rekao, to su ti rezultati. Jeste, da, a on stane ovako i kaže, pa ni jedna. Ja. I onda vidiš koliko nemaš poverenja u to što ti zvanične institucije prezentuju. Pa da, znaš, ovo ne bi trebalo da bude toliko kao tolika nauka. Ovo je baš brojanje ljudi i saopštavanje šta si izbrojio. Znaš, nije kao, ali ti imaš i tu situaciju da sad, ne znam, ono, ispostavilo se da nas ima pola miliona manje nego što je bilo u prethodnom popisu. I onda sad imaš da i tu ono rade neki krizni PR i saopštavaju neke nove podatke gde ti kao ispada da je to samo broj ljudi koji je umro od tad, a da je tipa 20 i nešto hiljada ljudi samo otišlo za tih 10 godina. Mislim da im manje. Jeste, a i kako je baš rekao predsjednik, da je se sve više i više mladih ljudi vraća u Srbiju. Da, to je ludilo na granicama. Nema sivo petro dece, inače to je jedini problem. Jeste čuli da je uz to pričao kako otišlo i pola miliona Hrvata iz Hrvatske, i to kao zemlje Evropske unije, tako da je pa kao eto, mislim, nije da se takmičimo, ali mi smo veći i on njih je manje, otišlo isto, tako da samo nekako te teše, stop se teše, kao da smo sad neki ono Kmečevci mi, a ne on. Kao da mi sad ne možemo da podnesemo da pola miliona ljudi otišlo, mislim, vrlo jasno. Ljudi zašto? Tim Hrvatima. Jako je, to sam teo kažem, jako je zanimljiva ta njegova obsesija Hrvatskom i to njegovo takmičenje s Hrvatima u bukvalno svemu. Yes. I meni to jako bilo zabavno koliko, samo kad pomislim koliko je on odlepio što je Hrvatska na svjetskom prvenstvu bila treće, koliko je njega to pogodilo. Da, oni su radili sve što on zamišljao da ćemo mi da uradimo. Toliko da je morao Kampacu zvezdu. Jest, da, morao je Kampacu zvezdu. Kajde. Hvala Hrvatima na tome onda. Ali da, onda je on čak i meni to nevjerovatno kad je on u jednom momentu, baš nedavno, krajem decembra, rekao kako nemam problem što su neki naši građani navijali za Hrvatsku, njih je između 10-11%. I onda pomisliš kao čekaj, je li on to lupio? Ako je lupio, zašto je to lupio? Ali još je luđi ako je stvarno vrši neko istraživanje, ako je stvarno platio neku agenciju da ispita na nekom uzorku koliko ljudi navija za Hrvatsku, ako njega je to toliko kopka. Pa možda, ja da, ali on ima, da. Ja i verujem da moguće da njih stvarno bilo 10-11%, ali ko je to ludilo da se ti time baviš? Ima on malo tu neku fiksaciju Hrvatima, još ono, ako se sećate i tokom korone je bilo zanimljivo, zato što je u jednom trenutku kao krenuo ono da mi smo imali taj segment u emisiji gde je bilo dosta bizarno, gde on krenuo da priča o umiranju, odnosno neumiranju od korone kao nekom takmičenju i mi smo to tako i tretirali. I onda on dođe i kaže, evo u Hrvatskoj koliko je umrlo, mi umiremo od korone najmanje u regionu i tako to mora da se kaže ono kao ono njegovo, da narod zna. Kao, aha. Što je velika uteha nekome ko umire da kažeš, da, baš... ok, ti ćeš umreti, ali dalje kidemo Hrvate. Da, Hrvati umiru mnogo više od nas, to je bitno. Da si Hrvat bio bi već mrtav. Koliko nas umire nije bitno. Tako da ima neku fiksaciju definitivno na Hrvatsku. E, ali dobro, mislim, pored Vučića, meni je stvarno drago ove godine i nekako moj utisak je da je super što se ipak pojavila neki drugi glas u Skupštini i baš sinoć smo pričali o tome kako... Evo, tu ste opasnu konfrontaciju imali ti, Viktor. Pa, dobro, da, mislim, on je htio da zastupa malo mračni stav i to je vrlo okej, jeli? Ali meni je drago da vidim koliko i ono malo opozicije koje je uspjelo da uđe u Skupštinu i ono malo vremena koje imaju da kažu nešto, pa onda kad to sve svedeš na ljude koji zaista kažu nešto na način koji je meni okej,
koliko se oni uplaše i koliko oni krenu da paniče i koliko je to ima milion hitnih sednica, 57.000 tačaka koje treba spremiti ono za 24 sata, Milenko Jovanov koji ono više ne zna šta će nego zove na ferku ljudi ispred skupštine. Znači to su sve nekako potezi očajnika koji iz ovo malo što ti neko replicira i kaže nešto što ti ne odgovara, ti ono dobiješ fras. E sad zamislite šta bi bilo i šta će, nadam se, biti kada bude ušlo i malo više ljudi i kada nekako bude prošlo malo više vremena. Znaš šta je, ja tu situaciju definišem tako da, da ti ljudi koji, koji trenutno čine vlast u Srbiji, da oni ništa sem te vlasti ni nemaju. Znaš, svi ovi neki ljudi iz opozicije imaju neka svoja zanimanja i mogu da se vrate u svom svakodnevnom životu. Oni nemaju, oni imaju samo to i zato se to toliko grčevito drži na tim pozicijama. Pa jeste, mislim, mi smo i često razmišljali o tome šta tera ljude da budu toliko odvratni ako nije to da si na nekoj poziciji i da imaš neku moć i da imaš neke pare koje nisi ni sanjao da ćeš imati ikada u životu zbog toga što prosto nisi ili i dovoljno obrazovan ili naš nije ti... Kao to sad kad bi neko nama dao milione da imamo, mislim, bili bez malog ono kao čekaj bre, odakle sam meni ovo, nije, nisam nikada očekivao da ću imati. I onda možeš da zamisliš šta je takav čovek spreman da uradi da te pare i tu poziciju zadrži. Posebno kad si ono istripovani prosek koji sada ima moć da nešto radi, onda je to, mislim, katastrofa da oduzmeš ti nekom tu poziciju, on će za tu poziciju da kida, kao što... Ma da, nije to čak ni prosjek, to je neki ono, ne znam kako bih nazvao, ne bih rekao ni da su oni kao outsideri koji su došli u neku poziciju, jer kao outsider opet ima kao neke kvalitete i neki potencijal, nego ovo su kao bukvalno neki najgori likovi koji su kao neko, kroz tu neku negativnu selekciju koja se dešava iz 10 godina došli u pozicije nenormalne moći i sad kao, znaš, to je bukvalno, M je pozicija, to sve što ima, M ako izgubi tu poziciju, gubi verovatno i imovinu, a verovatno će da završi u zatvoru ako bude lustracije. I onda kao, znaš, to je... A biće je. Biće je, naravno. I to je sad, znaš, borba za život i smrt je to njima, bukvalno. Pa da. Znaš, to je problem. Jer baš gledali smo... Čulibrk je to jednom pomenuo, znači vede ovih svih preduzeća silnih, to su ljudi koji... U Zaječaru su svi vede. Ali svugde se, mislim... Pa da, zato što je to... 6-7 godina niko nije postao direktor, svaka je vede. Jer je to pozicija koja je lako manipulativna za ono koga je postavio tu i mora da bude vršila... Skupština te je postavila, skupština može da te razreže. Vršila dužnosti onoga šta ti neko kaže, to je pet broj jedan. Drugo, ti ljudi koji su došli, ajde ček, sve i da su kao i toliko izmanipulativni i postavljeni tu preko partije i šta god, ali makar da kažeš da su to stručnjaci u svojim oblastima. Mi smo saznali za nekog lika koji je ono fizioterapeut i bio popisivač i sad je vedeni direktor PIO fonda. Znate što je fascinantno? Ja recimo gledam na primjeru našeg grada. Vi imate neke ljude koji sede u odborničkim klupama koji su ostvareni u svojim karijerama. U SNS-u. I oni dižu glave i spuštaju glave i dižu ruke naspram baraba koje vode grad, koje nemaju ništa u svom CV-u. To mi je fascinantno. Pa da, i u Beogradu je to bilo, pa kao je Radojčić je bio stvarno ono... Imaš te ljude koje, da, situirani su, mislim, evo da ne idemo dalje, uzmeš ono porodicu Đoković, znaš, kao oni koji se tu nešto kao ulaze u neke dilove i kombinacije sa vlašću, šta će tebi to... Znači ti, ono, ako gledaš imovinu, imaš verovatno ono što nećeš moći da potrošiš za 5 života. Apsolutno ti ne trebaju pare. Ali sad mene zanima koji ti je motiv da ti ulaziš u dilove sa ovakvom vlašću da bi dobio sad neku zemlju na Kalemegdanu. Šta će ti uopšte to, mislim, to je, znaš... Baš mi je onako besmisleno i ne mogu... Pazi, nije samo Đoković, mi imamo vrlo mali broj tih, ajde kažeš, a imamo vrhunske sportiste, sećite se kad je u Americi bilo Black Lives Matter, koliko je njihovih istaknutih sportista ustalo i reklo protiv Trumpa, kod nas je tišina, niko ne priča ništa. Retko se čuje taj neki kritički glas. Da, jako je pa nas popla reći, ja sam apolitičan. Zvučiš onako i pametno što tu reč koristiš, kao onako nije baš... Iznad situacije. Da, nije svakidešnja reč i da se tako lepo ogradiš. Jeste, ali da, ne mogu, prosto skapiram tu motivaciju kao zašto ulaziš, zašto se valjda vidiš da se kaljaš kad ulaziš u takve stvari, a to ti stvarno ne treba, znači nisi u poziciji ono kao da ti je nužda.
Ali verovatno neke ljude, znaš, neke ljude vozi ono novac, a neke ljude vozi uz taj novac i osjećaj moći. A ti verovatno da bio imao tu vrstu moći, ti moraš da imaš neke dodatne privilegije koje ne bi imao da imaš samo pare, već koje moraš da bi ih dobio da imaš deal sa nekim političarem. Ali da, meni to stvarno nije jasno, ali dobro. Pa čini mi se da što god hoćeš da radiš, ako već imaš neke pare, onda sledeći logičan korak je da pokreneš neki svoj biznis, na primjer. E sad, da bi pokrenuo svoj biznis u Srbiji, sigurno moraš da imaš neka leđa, jer jednog dana, mislim, ne sigurno, a sad ne da ne generalizujemo, ali u većini, ajde da kažemo, slučajeva, ukoliko ti dobro krene, vrlo verovatno, a nisi njihov, može da ti pokuca poreska na vrata, može da ti dođe neke kontrole, ako imaš kafić ili restoran, mogu da ti dođu neki reketaši da ti kažu ovi momci fini će od danas da rade na vratima i da čuvaju meso, ali meni ne treba, pa onda ti razbiju, pa ti kažu viš kako ti treba, vidiš šta se desilo preko noći. Tako da ljudi osjećaju prosto potrebu, ne potrebu, nego da nekako da se zaštite i onda misle da ukoliko uđu u njihovu tu neku priču, da imaju prosto leđa neka, da onda su sigurniji. Tvoj utisak nismo čuli. Moj utisak, prošle godine. Pa dobro, rekao sam ovo, da mi je bio utisak taj Vučićev ono, priča o ratu i o Hrvatima. Pa evo, mislim, to sam baš juče pričao na tribini, to sam potpuno zaboravio. I to je najveći utisak zapravo. Koliko, kad gledamo neke događaje, neke vesti iz marta, aprila, februara, koliko to svima nama deluje kao da se desilo 2018. a ne pre 7, 8, 9 meseci, jer toliko toga ima. I ja sam stvarno, a to čak je bio pre par meseci, nije to čak ni iz marta, ona Vučićeva priča. Mislim, meni je jako zabavno to kako mi stvarno Vučića previše gledamo i muka nam je i umemo da pretpostavimo šta će da kaže u narodnoj rečenici i kako će da završi neku rečenicu i onda uvek cenimo te neke nove momente kojih ranije nije bilo, kao što ima ono, spala sam na podu u Briselu, jeo sam lignje i slično. Nisam jeo šnicl pred Angelo Merkel. Volimo kad freestylujem, ali... Volimo to kad... jer to deluje često nama kao da on u trenutku smisli. Neko ne deluje često da on to unapred pripremi, nego krene onako, napravi dramsku pauzu i kliknem u trenutku neka, ono... Ima je tu priču kako je šeto u 2 ujutru New Yorkom i gledao izloge knjižara. Legendarno, da. To bukvalno vidiš da je u trenutku smisli. Kao, ako si iole unapred spremio neki monolog, nećeš baš to smisliti. Nego bukvalno da rekao ja tako da, a ima konstantno te priče sretne. Ja šetam New Yorkom u sred noći, gledam knjige, izloge zatvorene su, mislim, jer vidi da kao nema logike da kao gleda knjige u 2 ujutru. Noću, da. A sećaš se Zozi kad je skoro rekao na RTS-u, Zozi ga je ovako pogledao zato što je bio u fazonu da će da navija za braću Marokanca, ne za Hrvate. Za osnovu ih tako gleda. Ono kao, šta pričaš, kao da je to sad najnormalnija stvar. I ove, da mu odgovori kao mudrac, krene da priča neku priču o njegovom dedi i njegovom ortaku koji su igrali šah i kako deda ne može da pobedi jer ovaj komšija nešto i onda, a Zoza ga ovako gleda kao bukvalno. I onda mi komentarišemo posle u kancelariji kao, ko više, ko nakon 12 godina ima više te priče, ono, da kao non stop izmišlja, ne može više. Pa to je kao ono u muškom, ono, during the war, znaš, kao, jer ti, ako si na televiziji 2 puta nedeljno, ono, 10 godina, ti si bukvalno sve anegdote iscedio, jer niko nema toliko zanimljiv život, imaš ono 700 anegdota iz detinjstva, ali ovo mi, da, baš jedna od takvih anegdota je nešto, to sam juče pričao pred ljudima, to kako je on, kako smo oni išli na more porodično, kako, to je meni bilo, ja sam to potpuno zaboravio, mi smo otplakali s Kesićem kad smo to obrađivali za emisiju pre par meseci, ja sam to potpuno zaboravio i sad smo to gledali za novogodišnju emisiju, neki best of, i ja to vidim, rekao, jao, pa ja sam potpuno zaboravio. Da, ovo je bilo isto. A da, priča je to, kako, kao da žive u 18. veku, znači, ono, krenemo porodično, jedemo, natrpamo se u mala kola, jedemo kilo paradajza, kilo krastavaca u kolima, brat i ja pojedemo i ajte da taj dotle još ima neke logike. E, onda, taj nadrealni obrt malo nastupa. Malo kolo pamtimo, većina nas. I ajde, neki paradajz, ma daj, realno si imao neki sandvič, nisi baš gulio samo paradajz, verovatno, ali ajde, taj deo... Prstima kao noktima. Ma bilo svačeg za vreme inflacije. I šta se nosilo i šta su nosilo. Ali on je inflacija, on je 70. godišta, on je 75. 6. 7. godina. Da. Ali nije 1870, nego 1900. I onda mi taj detalj genijalan, kako to nije dovoljno da on bude običan mali čovek, nego tu iza Modriče naprave pauzu i tu ima jedan mali potok. I ja kao sad čekam šta sad se... Kuda ovo vodi? Peru noge, skoču potok? Ne. I onda brat i ja pijemo vodu iz potoka.
kao Bambi. Kao Bambi. E, znaš ti, juče kad si pričao, to je, znaš ti šta je meni prošlo kroz glavu? Prošla mi je scena, ja mislim da je iz Johnny Englishmana, da film počinje tako što Jelen piša u potok i onda kroz potok idu do cevovoda i do punjenja flaša, ono kao vrhunske vode, kao šta se dešava sa... ta scena mi je prošla, kad si pominjao potok. Da, problem sa njim je što on voli kao te metafore i te stilske neke figure, ali mu jako loše idu i on nekako da li ne kapira da mu to ne ide. On je imao sad, isto smo gledali za emisiju, neku metaforu je iskoristio gde pominje i slonove i muve zunzare i ja ne znam šta, ja to ne mogu da ponovim, to je toliko kao komplikovano, ali zapravo nije komplikovano, nego je samo besmisleno, nema poentu, jer on krene jedno, pa se prebaci na nešto drugo, pa se onda spetlja potpuno. Ja mislim da on sam ne zna šta je hteo da kaže i onda sad kao ljudi koji slušaju verovatno su u fazonu šta priča ovaj čovjek, kakve zunzare, kakvi slonovi, ne razumem. I sad kao imaš ono, znaš, mi smo ono Đinđića kao često prozivali zbog tih metafora, ono, i bili smo u fazonu, a dobro, ajde, ono, te tvoje metafore. Ti sad ono kao imaš te metafore njegove koje se koriste, znaš, kao pametne ono rečenice, kao pametne misli iza Vučića koji se toliko trudi da ostane upamćen po tim stvarima, ostaće samo gomila besmislica, znaš, koje ti ne možeš ni da ponoviš, a kamoli da izvučeš neku poentu iz toga. Tako da mislim, znaš, on ima dosta ovih savjetnika koji mu verovatno spremaju govore i podatke i svašta nešto, ali čini mi se da njemu baš za ovo treba savjetnik, ono, da kaže napravi mi zgodnu metaforu za govor ili dva poređenja ili šta god, ali definitivno mu je to ono slaba ovaj karika. Ja mislim da on ima suviše veliko samopouzdanje da on to sam smišlja. Pa to je verovatno improvizuje. Nemoj ja da imamo kisavit kada rekao, recite predsjedniče da ste pili vodu iz potoka kad ste bili mali. Baš bi želio da znam koja je plata tog savjetnika. Ja hoću ja da budem savjetnik, da mu smišljam. Ali baš zato treba da nađe čoveka za to. Čovek za metafore. Ti, Marko, ste bili u emisiji San i Java, razgovori, podcastu, ste bili, tu je onako bilo interesantno, barem meni je bilo interesantno što se desila jedna proročka stvar, kad ste pričali o svetskom prvenstvu u fudbalu, ja mislim da je voditelj rekao, pa neće valjda Maroko da igra polufinale, mislim, Maroko je igrao polufinale, ali ste pričali ste o tome da je u nekom trenutku vršeno istraživanje, da je vaša emisija pomerana za isti termin kad i gostovanje Vučića na RTS-u ili na nekoj televiziji i da je onda vršeno istraživanje ko je imao veći šer, da li Kesić, da li Vučić. I meni, sad kad su bili predsjednički izbori, moj utisak nekako, ja kažem, opet ograđujem se, moj utisak je da mi imamo jedan veliki problem na našoj političkoj sceni, da imamo političare koji su prihvatljivi, ali koji nisu prepoznatljivi. I imamo političare koji su prepoznatljivi, ali nisu prihvatljivi. I meni je nekako sve utisak da će neka ličnost kao Kesić ili Ivan Ivanović morati da se kandiduje da bi bio i prepoznatljiv i prihvatljiv, da bilo šta promeni u ovoj zemlji. To se desilo u Ukrajini sa Zelenskim i evo gde su sad. Šalim se, to jeste, ja se slažem, ja zaista ne sumnjam da bi i Kesić i Ivanović i mnogi slični ozbiljan broj glasa uzeli na izborima, ali je ključno pitanje šta onda? Jer, znaš, mi smo ranije, još davno, ja mislim da čak još nismo ni počeli da radimo sa Kesićem, bila neka ideja koja je potekla i tu na Twitteru i kad je News onako bio povoju, da i News osnuje svoju stranku, to je bilo i pre nego što je Beli uradio sličan eksperiment. Da, to je baš na početku Newsa bilo. I mi smo stvarno i tad shvatili da kad bi se okupila neka ekipa i Marko Somborac i ne znam, ono, Mićko i razni ljudi koji se bave nekom vrstom satire, mi smo shvatili da to vrlo moguće, pogotovo sada kad smo i mi svi prepoznatljivi, kad je tu i Kesić i još neki ljudi koji bi mogli hipotetički tu da budu, da bi ta neka ekipa ozbiljan broj glasa mogla da dobije. Ali meni nije mi strah da bismo loše prošli na izborima, nego kao šta posle da radiš, jer ti super, ti u kampanji imaš neke zezancije, ali ako ti lupam uđeš u Skupštinu ili ne daj Bože postaneš predsednik, ti stvarno nećeš ti da slušaš forice, nego ako ti imaš problem to... Moraš da rešiš problem, da. Curi azot u Pirotu, ti nećeš da slušaš forice o azotu, nego hoćeš da neko to reši. Tako da, mislim da mi, koliko god da smo mi kao neozbiljni, se bavimo satirom i komedijom, mislim da smo svi mi mnogo ozbiljni i odgovorni od ljudi koji se bave politikom i da niko od nas ne bi hteo da se upusti u tako nešto, jer znamo šta znamo, šta ne znamo. I to je moj možda još jedan od najvećih utisaka, ne godine, nego decenije.
s kakvom lakoćem ti najveći mediokriteti, polupismeni, bez da trepnu, postanu neki VD ove firme, one firme, neke razne državne, ono, kancelarije, državne službe, jer ja mislim da od 10 stvari koje bih mogao tako da mi neko ponudi da bih 9, ako ne i svih 10 odbio. Kao šta ja znam, evo sad, od direktora penzionog fonda, lik to, fizioterapeut koji nikad ništa nije radio. Ja u životu ne bih ono pristao da budem ni upola tako nešto, ali to odsustvo bilo kakve kočnice i bilo kakvog blama i to preterano samopouzdanje, to je nešto što krasi ove političare, a što mislim da svi mi koji smo kao neki zajebanti, da mi baš smo tu mnogo racionalni, da se to ne bismo puštali. Pa jeste, ali sa druge strane, kad pogledaš, mislim, šta oni rade, apsolutno nije realno da bismo mi mogli da zaseremo više od toga. Znači, da. Mogli bismo da budemo samo bolji. Ali bi mene, ja bi ali da, imali bismo ja problem bih mogao sa... da živim s tim. Oćilavio bez stresa. Ja ne bih oćilavio. Ovdje što malo imam bih izgubio. To bi otišlo, da. A ne, zamisli sad kao da sam ja odgovoran to, evo sad. Ne, naravno, to je. Gino ljudi u Pirotu, otrovanje i da ja znam da imam neki deo odgovornosti. Ja ne bih ti mogao da živim, pa da. Ko ljudi ne trepnu. Da, a evo Irena Vujović, koja je naša resorna ministarka i dalje, ona se nije oglasila žena povodom. Imali su neko saopštenje, potpuno glupost. Danas neko opšte mesto ispričalo. Okay. Ispitaćemo on. Da, od ministra bih očekivao makar da ode na lice mesta da vidi što se dešava sa ljudima, sa timom svojim. I, da nije preporučljivo još. To izgleda nije da. Ali dobro, okay, sa distance, neka ono budu na nekoliko kilometara, neka gledaju oblaki, neka vide šta će da rade, razumeš ono, ali da, to je malo problem što ti sad vidiš ono, ovo što je pričao Marko, imamo sad još jedan slučaj. To je Mlađani Lav Pajkić koji je sad postao državni sekretar u Ministarstvu za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja. I ti si sad u fazonu, ne znam zašto je od toga tačno on stručan i koje su mu reference. Znaš, ti pogledaš njegovu biografiju, pritom biografiju mu je jako, ono, ja sam je analizirao za neku kolumnu, to je neverovatno. Znači, ti imaš ono kao biografiju njegovu koja se pojavila negde kao na internetu, mislim, to je sigurno pisao neko iz njegovog okruženja ili on sam, gde kao pola stavki se neko javio iz tih pomenutih firmi da demantuje da on nije tu radio, tipa ona naučna televizija neka gde je kao pisalo da je on u upravnom odboru, javio se čovjek iz te naučne televizije i rekao vam nemamo mi ništa s njim. A to je super što ti možda registruješ razne nevladine organizacije da ih nazoveš da zvuče na svetski. Da zvuče na buđenu, da. Ono, lupam, Srpski debatni klub ili tako nešto ti registruješ kao ja sam predsjednik Srpskog debatnog kluba, kao to ne znači ništa. Izvolite, vaše mesto. I tako možeš da... Ja mislim da on u početku imao 2-3 tako neka NGO-a koji zvuče jako intelektualno, zapravo su neki NGO-ovi koji je osnovao sa dvoje ljudi. Da, ti čak imaš ono stavku da mislim po zakonu ne možeš da nazoveš tipa nevladinu organizaciju, institut ili tako neke bombastične stvari da koristiš, ali vidim da takvih nevladinih organizacija ima, tako da se zakon ne poštuje očigledno. Ti samo tako bombastično nešto nazoveš kao tu... Centar za razvoj... No, centar za razvoj Pajkića, mislim, ne pojma, ono, i znaš, kao... I deluje kao da ti imaš neke reference. I sad on je tu došao da, mislim, ja se samo plašim da će neko od njih jednog, u nekom trenutku da se istripuje da bude hirurg, razumeš, jer to je ono kao direktno može da ubije čoveka ono, u momentu kad dođe da služi, to je da jedan čovek, ali mene brine što sve češće pominju nuklearnu elektranu. Pa da, ali ti tu imaš... I neko će morati da upravlja tim. Jeste, ali ti tu imaš moment da je Maja Gojković bila imenovana za neki faktor... Što su Mađarima beše trebali da radimo, pa smo se svi poplašili, rekli ljudi, molim vas, nemojte ovo odlazi. Nemojte ništa da čačkate, da. Ali s druge strane, ja koliko sam čuo i koliko sam vidio neke njene izjave, Maja Gojković jako voli serije. Ona je sigurno gledala seriju Černobil, i znači sve treba samo obrnuto. Znači, ona je tu naučila šta ne treba i tako da, ono, what can go wrong. Super da se edukuje preko serija za hirurgije. Da, ali ona je recimo sad, ako se ne varam, ministarka za kulturu i dalje. I to mi je kao okej, znaš, za nju opet negde znaš da je malo u tim kulturnim tokovima, poznaje stvari, prati, znaš šta treba. Ona je najstručnija za svoje ministarstvo zapravo. Zapravo najstručnija, znaš, mislim, mnogo mi je bolje to nego da bude u ono, kako se zove to, neka nuklearna skloništa ili ne znam šta je već bila, imala je neku funkciju. Da, nešto za nuklearne katastrofe, neke bile. Ne, bile u odboru me baš plaši. Ovo kao ajde kulturu i ako zezneš nešto, okej, ništa strašno. Ono. Ali znaš da u stvari pod tim ti kao ministar dobijaš po defaultu neka mesta u tim odborima i tako. Zato je bio skandal za Batu Gašića kada je postao ministar policije.
zato što je on po defaultu dobio mesto u savetu za borbu za ženska prava, jeste, za rodnu ravnopravnost. Rodnu ravnopravnost. I dok se nisu ljudi pobunili, da čak i ako je po defaultu, ne može prosto da taj čovek bude tu zbog svega što je pre uradio, tek se onda setili da promene. Tako da možda smo trebali samo da se bunimo za svakog. Čekaj, i onda da... Jel ne misliš da nam oni takve neke stvari ono podmeću, da se mi bavimo takvim nekim stvarima? Mislim, koliko god to zvučalo sad ružno što ću ja kažem, ali to je meni stvarno nebitna stvar u kom će on odboru da bude. Pa nije, stvar je principa jednostavno. Jeste stvar principa, ali daleko smo mi od principa, mislim, kao država smo daleko od principa. Ali ako odustaješ od sitnih stvari, zato što nije baš toliko bitno, imamo bitnijim stvarima da se bavimo, onda polako odustajemo od svega i onda se više ne bavimo ni ovime, zato što ako u jednom trenutku počinješ da tako cinično relativizuješ sve i da budeš u fazonu, ma šta se boriš za ovo, mislim, ovo će im prođe, onda će stvarno da im prođe. Ne, nisam mislio da se baviš nekim bitnim stvarima u odnosu, nego mislim da su te sitnije stvari pokrivalice za nešto što nam prolazi ispod radara. Jeste, sigurno ima toga, sigurno ima dosta toga, ali postoji jedna opasnost, a to je, mene to nervira kada često ljudi sve što se desi, po defaultu kažu, ma to je sve, to su njemu Izraelci smislili, Vučić, to ništa nije slučajno. Jeste. I onda mi se čini da upadamo u jedan opasan mindset da gledamo njega kao nekog nepogrešivog čovjeka da. Koji sutra da se saplete na ulici i neko će reći to je deo bilo. Strategije da skrene pažnju da. Sa ne znam čega. Tako da, ali slažem se, ono, mislim da je ono istina negdje između. Mislim, da, ima sigurno nam često podmeću neke stvari, ali često i prave neke budalaštine za koje veruju da neće ljudi, da ih neće ljudi primetiti, pa ih onda primete. Tako da mislim da treba... Da, ne može negde. On prosto da iskontroliše, znaš, samo pođeš onako logički, gledaš stvari, znači imaš ogromnu stranku, imaš ogroman državni aparat, imaš gomilu debila svuda oko sebe. I znači, to je situacija u kojoj ti jako lako možeš da izgubiš kontrolu nad raznim stvarima, jer kao ne možeš da se uzdaš ni u koga realno, imaš možda dvoje, troje ljudi koji su uz tebe i u koje imaš poverenje koji stvarno znaju nešto, imaš gomilu ljudi koji ne znaju ništa, samo prave gluposti i onda kao ne možeš ti tu sve da iskontrolišeš koliko god da imaš ono i PR dobar i sve ostalo, znaš, isplivaju razne stvari, ubije lik ženu na ono naplatnoj rampi, sruše helikopter, sruše Savamalu bez da su se dogovarali o Jovanjica. Tome. Jovanjica, da. Znaš, to je toliko stvari koje oni mogu da ono upropaste i da uprskaju, tako da samo ti na kraju ostaje taj PR i zato on toliko i ulaže u taj PR i ono medijsku tu mašineriju. A to je neverovatno, mislim, samo kad pogledaš da to gledaš kao neku kompaniju, kao neku firmu, zamisli si ti direktor firme i da imaš bukvalno samo ono bukvalno debile koji tu rade. Mm. Mislim, koliko je to teško i koliko ja ne shvatam zašto on takve ljude bira, jer nemoguće je taj SNS ako ima 500, 600, 700 hiljada ljudi, pa nemoguće je da su ove ljudi u skupštini najbolje od tih 600 hiljada ljudi. Ja stvarno verujem da tu ima i ali... pristojnijih i pametnijih i stručnijih ljudi, ali njemu odgovara da ima te radilice koje će bukvalno da nauče tri rečenice, da dignu ruku, da napadnu opoziciju i to je minimuma koje je potrebno. I druga stvar, koliko on ispada pametan kada on ispadnu glupi? Pa jeste, ali nekako ipak... Mislim, blamiraju ga, mislim. Pa ne, zamišljam koliko recimo meni imponuje što radim sa ljudima s kojima radim, koja volim s njima pričam, da čujem savete, kritike. Zamisli da ja radim sa pet budala potpunih. I šta ja sam kao mnogo pametan, okej, jesam, ali šta je moj toga? Znači, ne, ali kad ne mogu ništa njih da dobijem, kad ne mogu da se oslonim na bilo koga, mislim, samo na nivou firme, a kamoli na nivou cele države i stranke. Pa da, ti si imao, znaš, imaš tu situaciju da on više nema praktično i ole normalne kadrove da ih izvuče kao na izborima i on onda sad već konstantno privoli neke nestranačke ličnosti, uvuče ih u priču, da bi oni bili neka koliko toliko normalna lica u kampanji, da može nešto da kao kaže, e, ovi vidite, akademski super ljudi su uz nas, jer nema u svojoj stranci, nema nikog da izvuče. I onda sad je već i to potrošio kao model ono rada i sad pravi neku nadstranačku organizaciju, šta god to značilo. Mislim da ni on nije ono, još siguran kako to treba da izvede i šta radi sa tim, ali kao to je sledeći korak, kao sad će onda uključi široke društvene ono kao neke strukture, da se postigne neki konsenzus, da svi radimo u interesu Srbije. Izvini, druže, mi radimo u interesu vlada. Srbije, znaš, sve vreme, ono, kao to što kritikujemo, nije zato što ne volim ovu zemlju. Mislim, ja da ne volim zemlju, otišao bih odavde pre 20 godina. Baš nasuprot. Baš nasuprot tome.
I sad kao ovaj, ja treba da sarađujem s njim, jer to kao je neko merilo da, da ja volim zemlju i da želim dobro ovoj zemlji. Mm. Pa mislim, neće biti, mislim da će da u toj celoj priči ostane prilično usamljeni s ovim likovima koji su već oko njega. Pa da, meni se čini da je suštinski glavni problem generalno kod našeg naroda, mentaliteta, to što ti biraš lidera, biraš ličnost, ti ne biraš, ti prvo, mi nismo politički pismeni da biramo onaj kao program, da se mi interesujemo za program, nego ti od Tita pa Sloba, malo Đinđić pa evo ga Vučić, znači ti hoćeš ličnost jaku jednu kada ti lupiš akom od 101 domaćin, da ti kaže šta da, šta ne da, šta može, šta ne može i onda tebe suštinski, kako tako posmatraš stvari, ni ne interesuje ko su sad ljudi, ministri i njegovi saradnici i onda ako bude neko sranje, pa ja bih desilo se, sad će on to da reši. I tako... ona mantra koja je bila i za vreme Slobodana Miloševića, kao on, dobar je Sloba, samo ovi oko njega. Jeste, ima to, ali kada kažeš program, jako je to nezgodno što je on bukvalno sve pokrio. Catch all, o ti stvarno imaš u njegovoj stranici, vrlo su obojica prisutni i u medijima i na Twitteru, imaš Đuku koji kaže da ima Putinovu sliku u sobi, imaš Šormaza koji je sad najveći NATO lobista u zemlji i kao ti imaš dve potpune krajnosti i kao to je sve SNS i u svakom segmentu to je ono daje pare Zvezdi, daje pare Partizanu. Znači, bukvalno pokriva sve što sve može, živo, sve, gde postoje bilo kakve podele, imaš i levo i desno, i nacionalizam, i levičarstvo, i sve. Podela imamo koliko hoćeš. I homofobe, i ove koji su... Jeste, i gej paradi, sve pokriva bukvalno, tako mislim, da nama, ništa nije ostalo. Nama se ovde, recimo, u Zaječaru desilo od 2013. godine, ja mislim da je posle svakih izbora... opozicijona grupacija koja je bila najbliža tome da ih pobedi ili ih je pobedila, prešla u SNS. Posle svaki, tri puta. Nam se dešava to. Znaš, i čak i jedna grupacija koja se borila za zaštitu arterskih česama i ona je prešla i otišla na listu SNS. I ti si definitivno izgubio veru kod ljudi da kad neko krene nešto to da radi, problem, da. Da, kada neko, da on stvarno hoće nešto da promeni. Znaš, koje sad garancije neki sledeći ima kad ode kod tog čoveka kaže, pa i ti ćeš da odeš sledeći put, ili ti ćeš da prodaš celu priču. Znaš, čak ni te neke inicijative za ekološke više ne veruju ljudi da ih neko radi iz čiste namere, nego 100% nešto hoće... Pa dobro, ta fraza lažni ekolozi, što kao ti je nalepiti, to mi je kao šta znači lažni ekolog, ona, vi ste pravi ekolozi, mislim. A pritom, znači, ekipa oko SNS-a je registrovala silne neke eko-organizacije, zato što im je falilo malo to eko u cele priči, i onda su degradirali ove koji su se zapravo godinama već bavili svim tim problemima. Sad, ako si iole u toj priči, mislim, ja nisam toliko, ali opet pratiš šta se dešava i ko što radi, ti znaš da su neke ekološke organizacije još pre ne znam koliko godina organizovale i protest za čist vazduh i za odbranu, ne znam ti nija, reka, planina, ovo ono, onda se pojave neke organizacije koje su tu već kao godinu dana i kao mi smo pravi ekolo, pa kako se, šta si radio prethodnu godinu dana, sem što si išao da se registruješ u ono apero. I zasadiš ono pet ono stabale, da, pa da, evo, da, vidite šta smo zasadili. Da, mislim da je u stvari glavni problem što ljudi, oni koji hoće da se bore, evo samo ovaj put. I onda kao sad ako smo izgubili, e pa ja bih ga onda kao ajde prećemo da radimo za SNS. Mislim, borba će mnogo dugo trajati. Ako imaš toliko ljudi koji su stranci... A ja mislim, nikad nisu ni borili, iskreno da ti kažem. Koji su prešli u SNS. Meni je jasno da možeš da pokušaš da se razočaraš, ali ne možeš da se razočaraš, kažeš pa ja bih ga sad da odustanem. Nisam osvojio, ne znam koliko nisam prešao cenzus, pa nisi, ali si osvojio toliko ali i to jeste... Ali jako lako je sebe opravdati, ja mislim i sve te, sad ne znam u Zaječaru detalje, ali ja verujem da su sve te koalicije, da su oni to negde relativizovali. Svi kao, oni pa, imaju dobro, neku racionalizaciju. Ne mogu se da, građana. Oni će, mi se bavimo za te čiste vode, oni će nam dati neke pare, mi ćemo da, napraviti mi nešto. Ćemo kroz sistem i, ćemo da, da menjamo stvari. Da, mislim da je to ljudskoj prirodi, da koje god glupost da napraviš, jako ćeš lako naći opravdanje zašto to i nije toliko strašno, već zapravo time ti činiš nešto dobro. Da, ali nekako, znaš, ja kao politikolog i kao često gledam stvari iz te ono kao ovaj, potpuno naivne idealističke perspektive, kao kad učiš u teorije kako bi to trebalo da bude, znaš, baš je trulo da neko ko je ti, on je glasao, na primjer, za neku od tih opcija ili ja sam glasao za neku od tih opcija zato što nisu SNS. Da. Znaš, ja da sam hteo da glasam za SNS, otišao bih i glasao bih za njih. Ali ne, ja sam glasao za vas zato što sam mislio da ste drugačiji i onda ti bukvalno ono, utopiš se u SNS
I ja sam u fazonu, osjećam se prevareno, znaš, to je baš prevara, nije više kao ni politika, nego baš si me prevario, ono, kao, dao sam ti glas, osvojio si procente i ti si se utopio u ono protiv čega se ja borim, znaš, baš si izneverio moje građansko poverenje, ono. Samo što je problem što, kao, ne valja onda upasti u to, kao, znaš, da se ljudi razočaraju, kao ako budu nasamareni, jer, znaš, kao, na kraju krajeva nije do tebe što si nasamaren, oni su krivi za to i okej. Ima takvih ljudi, ja, prosto šta da radiš, ali... Ja sam pričao s nekim ljudima za koje znam da su ono, ili ušli sa nas ili da i glasi za njih i jako je popularna mantra što vidim po Twitteru često, ma svi su oni isti, sve je to banda, znači to je ovi opasna, su katastrofal, stvar, ovde da. Na lokalu, ovi, des, oba, to, kad, to je, i onda je, ako to upadneš, pritom to nije potpuno netačno, ja zaista verujem da idem u opoziciji, ima gomila budala, gomila ljudi koji se nakrili, ja uopšte nemam neke tu idealizam da su sa svi oni neke moralne gromade. Ali jako je lako sebe opravdati i reći, ma svi su isti, pa ja ću ovdje kroz ovaj sistem uspeti nešto da promenim, to su neki sitni koraci, bolje to nego iznutra, ništa. Iznutra. Iznutra ću ja to da se zalažem za moju agendu i to obezbedeći ono čistu vodu i kao to kod mene. Ali da, zapravo... A problem je da, i ako si običan glasač pa ideš iz te perspektive, svi su oni isti, to je tek zeznuto jer kao na taj način pereš ruke od svega, ono, aboliraš sebe zato što ne, recimo u fazonu si neću ni da glasam, kao skidaš odgovornost sa sebe i dođeš do toga, ja sam apolitičan, ono, kao i neću se bavim time. Ali kao, znaš, mislim, nećeš ti da se baviš time, ali bavit će se politika tobom, ono, znaš, doći će ti, kao što je došla na Staroj planini ljudima na vrata, kao što je došla u Loznici, u Nedeljicama, znaš. Pa vazduh, mislim, samo svuda, to. Svuda, znači... da, mislim, tičete se, znaš, svuda, ono, bez obzira, i ako misliš da si negde kao udaljen od svega toga i neće doći do tebe, nekako dođe na kraju do tebe. Ja znam kad su bile blokade puteva vezano za ove proteste, za Rio Tinto i za... I onda je bila, ja sam baš pričao sa Savom Manojlovićem i rekao sam, ok, sve to, znaš, ali rekao, Rio Tinto je opasnost u perspektivi nekoj. Mi ovde u istočnoj Srbiji to živimo, znači mi imamo Ziđin ovde, da, ovde da. Ziđin radi šta hoće, on je država u državi. Predsjednik je rekao da ti ljudi imaju preko 100.000 dinara platu, što čak i da je tačno, mislim, ako će se otruje ceo ovaj deo Srbije, mislim, šta ti vredi plata od 100.000? Been there, done that. Bio sam inženjer u Ziđinu i to ti otprilike, evo sad ovi kao protesti koji se dešavaju vezano za, ti si mogao da vidiš odmah pojavom stranog vlasnika, ti si mogao da vidiš odmah da su inženjeri koji su se zapošljavali nakon toga, nisu im bile priznavane diplome, zapošljavali su kao srednjoškolci i imali su plate ono početne 40-50 hiljada. Ti si morao da znaš da će to dođi do tebe. Ti si isto tako video ljude koji su stariji od 50 godina koje teraju da sade travu i da rade u službi održavanja, bez obzira u kojoj su struci. Ti si morao da znaš da će i do tebe to da dođe. Da. Znaš, to je neminovno je da će da dođe jednog trenutka i došlo je tom promenom, odnosno neusvajanjem kolektivnog ugovora. Ko nije, znaš. Tako da 100.000, to je pitanje koliko će još da bude tih 100.000. Pa da, naravno, kad pristaneš na jedan kompromis, to polako kreće i otvara vrata svim ostalim sanjima koje mogu da se desi. I ako ne zaštitiš svog radnika od starta, i ako kažeš ma možeš raditi šta god hoćeš, onda on zaista može da radi šta god hoće. Ali koliko je strašno što smo u takvom siromašnom društvu, što stvarno ljude može da im zamažeš oči, čak neki plata 100.000, ja znam, moja žena iz Renjanina, ja slušam priče, mislim, tamo nemaju vodu, pijeće vodu 97. 8. godine i sad preti da će Ling Long da im uništi vazduh, ali ja znam dosta ljudi koji su u fazonu, ma evo, ali dobit će posao, Ling Longu bit će fine plate. Ne, ima toga koliko hoćeš. I kao čeki, ti ćeš da se truješ i tvoje će deca da se tu truju, ali će tata imati 30.000 veću platu nego što bi imao negde drugde i kao bit će nam šta ali super. Nema negde jest, drugde, ali... to je problem. Zato što... Mene sretnu na ulicu i pitaju me kao ja treba da idem na razgovor kao Ziđin, šta ti me, ja kažem, hoćeš stvarno da ti kažem svoje mišljenje ili hoćeš da te lažem. Pa znaš, tamo je duplo veća plata. Rekao, sve si mi rekao, nemamo šta da pričamo dalje. Mislim, to je tvoj izbor zbog toga. To je prosto, znaš, kao okej, kao imaš i državu koja fura sve vreme tu priču da ljudi kao koji nisu imali posao, sad imaju posao i rade za neke pristojne plate, imaš platu 100.000, a recimo kao, znaš, to je ono tek začetak nečega što videli smo, na primjer, u Americi, kao ti kad si imao razvoj duvanske industrije,
Isto je bila priča kao to su ulaganja, to su investicije, bla, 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 ali pošto je to država za razliku od nas, oni su rekli, ok, čekaj da vidimo kao šta je posljedica tog pušenja, toga što oni rade. Posljedice da mi imamo u zdravstvenom sistemu trošak toliki i toliki koji je duplo veći ili troduplo veći od benefita koji imaš od otvaranja fabrike. I znaš, kao i to će ovdje krenulo to ludilo sa zagađenjem zemlje i mi ćemo tek za tipa 10 godina da osjetimo posljedice u zdravstvenom sistemu. Koliko će to nas da košta svakog od nas? Ma mi već osjećamo. Već se osjeća, naravno, ali bit će još gore. I znači, tek će ta da se vidi da tih 100.000 dinara nije bilo vredno. I spadamo u žrtvovane zone. Ja sam juče čuo jednu jako smešnu i tužnu anegdotu isto vremena naši drugari, žena mu je odavde iz Zaječara, bile su juče na tribini, a sad žive u Sarajevu i baš su rekli kako pričamo kako je zagađenje ovde veliko i kako je Sarajevo. I kaže kako njihova ćerkica 3 godine kad su došli iz Sarajeva bio baš neko veliko zagađenje, rekla ja ovde miriše kao u Zaječaru. Znači koliko je to smešno i koliko je to pretužno zapravo. Pa ti u Zaječaru ne možeš uveče da izađeš, a da nisi na ulicu, a da nisi kao da si u kafani bio. Tako je, da. Mislim, videli smo kad smo stigli ovde sinoć, baš se osjećalo ono, okej, kod nas je gore isto kritično. Ne, i kod nas ne bude kao mi Beograđani navikli svež vazduh. Ali nekako je maglovito. Mi prvi put kad smo bili u Zaječaru, bila je najveća magla koju sam ja ikada u životu videla. I bila sam fuzonu, pa dobro, to je slučajnost, sad se desilo. Desilo se, da. I kao juče mi hodamo ka kafani da večeramo, ja provaljujem, da mi je opet nekako maglovito ispred očiju, a kao nisam pila alkohol. I kao šta se dešava? Pa kao da, to ti je od zagađenja i onda se samo spusti. I kao to je normalno, mislim. Pritom godinama, znaš, niko ne radi na tome da se što više ljudi priključi na centralno grejanje, nego idemo u suprotnom pravcu, skidanje ljudi sa centralno grejanje. To je katastrofa što se dešava. Pa to je, ali i opet imaš kao problem zvaničnik, jel, koji mi gore kad se pobunimo oko zagađenja ili generalno ljudi oko tog konkretno vazduha. Pošto je sad aktuelno, ti kad se pobuniš oko toga, oni to predstavljaju kao napad na državu i kao da se mi konfrontiramo sa njima i ne znam šta, kao ljudi, aj se dogovorimo samo, ovo nije pitanje kao mi protiv vas, ovo je, tiče se svih nas. Dakle, vidiš što je vazduh, koliko ti imaš para i upravnih odbora, kao ti dišeš što je vazduh. Nebitno koliko imaš funkcija, razumeš, ti to dišeš isto i sad kao od Brnabić, premijerka koja dođe i onda sad ubeđuje nas da nije to baš toliko strašno i opet kao, evo, Hrvati su zagađeni. Brate, baš me briga za Hrvate. Da, ta relativizacija mi nije jasna baš. Da, zanima me što ćemo mi ovdje pocrkamo od tog vazduha, znaš, kao šta će Hrvati da rade, to je njihov problem. Tako da, eto, to je nekako je sve postavljeno onako baš na lošim osnovama i kao, ne znam kako to da rešimo taj odnos sa državom, to je najveći problem. Ajmo na malo lepše teme. Oduševljen sam formatom podcasta. Moram da vam kažem, interesuje me kako je došlo do te ideje, stvarno sam oduševljen, kako ste koncipirali, kako ste smislili to da svako čita knjigu, gleda seriju, levo desno, vrlo jednostavan koncept, a efektivan. Pa sedeli smo jedan dan kod Viktora, naš četvor, i dogovarali se šta bi smo mogli. Ne, šalim se. Ideja je bila da napravimo neki novi format, zato što smo nekako shvatili da ovo sa podcastima se lepo ustalilo, ljudi su navikli i da bi bilo super da imamo neku novu formu s jedne strane. S druge strane, često nam se dešavalo da nam na društvenim mrežama ljudi pišu, pitaju ili nekako komentarišu kad, na primjer, Marko preporuči neku knjigu, mene su cimali za poeziju, Nenada vrlo često za muziku. I onda kao, čekaj, što ne bismo mi sad cijeli pa malo pričali o tome, možda bi to ljudima bilo zanimljivo. Ono što smo samo u startu želili da nekako izbegnemo, jeste da mi nastupamo sad iz nekog arogantnog stava da smo mi neki kritičari u koji se to pametuju, nego smo želeli prosto normalno, kao kad bismo sad sedeli naš četvoro, bez da su kamere uključene i da kažemo šta je to što gledamo, slušamo, čitamo, da, časkamo i da nekako u tome pomenemo par stvari, da vidimo kako će to ljudima da bude zanimljivo. I zaista, po komentarima koji sad evo već treći izašao, koje dobijamo, nekako vidimo da je to ljudima baš bilo nekako potrebno i da oni onda osjećaju potrebu da u komentarima pišu, da ti vidiš neku kao malu zajednicu koja se stvara u tim komentarima, da sad oni kao jedni preporučuju drugima u zavisnosti od senzibilitete. Da, i mi pokupimo često iz tih komentara neke preporuke koje nismo... Mislim da je problem da što često ljudi koji se bave kulturom i pop kulturom, to je valjda pokupi na fakultetima, to često deluje dosta pretenciozno i često vole previše da pametuje, to bude jako akademski, onda smo gledali, ajde da onako
ovako zabavno, pitko, mi u našem maniru proćaskamo, pritom već ljudi koji prate naš podcast već i o nama imaju neke slike o nama kao likovima, pa mi, oni već i mogu da pretpostave šta otprilike Nenad sluša, šta ja gledam i slično. Tako da je to bio onako eksperiment, kao snimili smo prvi, kao ajde vidimo, i mi nismo znali hoće to trajati sat vremena ili tri sata, hoće to biti nama zanimljivo ili neće. Tako smo snimili taj prvi i mi smo stvarno od starta dobili jako dobre komentare koji su baš nekako bili divni, nekako ljudi nam se stvarno iskreno zahvaljuju. Da, ljudi su bili oduševljeni tim prvim podcastom. Bilo je nekoliko komentara iz ovih sad treći, kao ljudi, ja ni od koga ne dobijem ove informacije, moje drugari više i ne gledaju filmove, niko više ne čita, nisam otkrio nikakvu novu muziku. Tako da s jedne strane to zanimljivo, jer kao sad imaš internet, ti zaista možeš na raznim sajtima dobiješ preporuke i za filmove, i za serije, i za knjige, i za muziku. Ali negde ljudi valjda nemaju ni vremena, sad on istražuje 50 sajtova da čita, da vidi kome će verovati. Tako da je negde stvarno meni jako zanimljivo koliko je nama to zabavno, jer i nama je s druge strane malo i muka više i od Vučića i od ekipe, i meni prije da pričamo dva sata o serijama, filmovima i o muzici. Mm. Da, htjeli smo i mi malo da napravimo otklon od politike, a vidimo da i ljudima koji prate to prija da se ne priča uopšte o politici, nego kao ok, dotaknemo se mi nekih ono društvenih i socioloških tema kroz ove knjige, filmove, šta god, ali nije to ono kao pričanje o ovim svim mrskim likovima, tako da ovaj, i mislim da meni baš prija, a ono vidim da prija baš i publici ovaj, da to gleda, tako da vidjet ćemo možda ono, prva faza je sad ovako, mi jednomesečno radimo, u nekom trenutku ćemo vjerojatno malo da vidimo da to bude češće. Da, teško će baš moći jednom nedeljno, ali jednom u dve nedelje mislim da bi nam oko prijelo svima. I ono što je meni super, što vidim da ljudi ostavljaju silne komentare, što mi sviđa mi se ideja da ljudi od nas čuju preporuke, ali da onda i u komentarima od drugih gledalaca vide također njihove preporuke. Da. Jer ja recimo, koliko dugo sam na društvenim mrežama i koliko god me to zatroje šta sve vidim, najviše sam uvek cenio kad mi neko otkrije dobru seriju, dobar film, dobru knjigu. To je nešto što zaista sam uvek voleo da otkrijem i onda želim da verujem da i mi time otkrivamo ljudima neke dobre stvari, a da će i naši gledaoci jedni drugima to otkrivati. Da, a mislim, imaš i taj moment, ja sam, pošto dosta pratim ono muziku i muzički neke medije različitih profila, primetio sam da se tu malo vraća ono kao u modu recenzija, koja je bila umrla potpuno kao recenzija muzičkih albuma, i sad baš sam i pisao jedan tekst o tome. Zapravo postoji dobar razlog, zato što imaš tu hiperprodukciju sad na svim poljima, znači imaš gomilu muzike koje izađu u toku jednog dana, imaš ono, pretplaćen si na tri streaming servisa, ali ne možeš ono, ne znaš šta da gledaš, prosto je previše sadržaja ponekad, tako da nije loše da postoji neki izvor gde ćeš da vidiš da ti neko skrene pažnju na neki određeni sadržaj. Mislim, ja znam, recimo, ja više ne postižem da pratim muziku ono koliko sam ranije pratio i zbog vremena, ali danas više ne bih mogao da pratim fizički toliko muzike, jer to toliko nenormalno stvari izlazi, tako da ja moram da se oslanjam tako na preporuke ljudi koji su ljudi nešto... Ljudi kojima veruješ. Da, koji su slušali, koji, znaš, pročitam neku pozitivnu recenziju o nekom bendu koji nikad nisam čuo i u fazonu sam, ok, ovo ću preslušam, neću da nabadam nešto ono na pamet sad da slušam. Tako da mislim da ta snaga preporuke ponovo dobija na dužini. Da, ali kao da nije bilo dovoljno takvih sadržaja kod nas. Mislim da ti imaš neke podcaste, neke emisije koje se bave kulturom, ali sam shvatio da zaista da ti ovako na jednom mestu imaš u jednom epizodi i filmove i serije i knjige i muziku i pozorište, da to zaista mi se čini možda grešim, ali mislim da toga nema. Ono. Nema tako, a i ono što nekako mislim da je sad, da ne zvučem ja pretenciozno, naša nekako prednost odnosno na druge je upravo to što je Marko rekao, što nekako mi to radimo na neki pitki način, ljudski, opušteniji, bez sad da ti pričam o teoretski kako je sad taj film nastao ili zašto je, ne znam, ova knjiga ima takvu naraciju, ne znam ja, nego kao, meni se ova knjiga sviđa zbog toga i toga, bilo mi je ovo mi se nije svidelo, i nekako onda ljudi mogu to da slušaju. Mada si komentarisala kolor korekciju u jednoj seriji. Dobro, jesam, zato što me iznerviralo. Jer to sam malo zanela, okej. To zato što sam, ali to je baš primetno, ali imam nekako osjećaj da to su ljudi ostavili kao komentare. Već dugo vremena smo
nekako svake nedelje s njima, oni imaju osjećaj kao da smo im neki ortaci, kao da su sa, pa zajedno. To je vrednost. I onda, znaš, kad smo mi tako bliski sa ljudima i još pritom im dajemo neku sada novu dimenziju od nas. Dakle, mi nismo samo Newsnet koji se bavi isključivo i samo političkim temama, mi smo ljudi koje sad, koji imaju više interesovanja. Gledamo nešto što nije Vučić. Da, tako i je, da. Onda kao sad možemo i o tome da pričamo, a pritom se smo negde i ružnešće vrednostno na tragu, ali nekako imamo slične senzibilitete, se, čak i ako se ne slažemo, ovako pokusimo, ali ne sada suštinski u temelju. Ja, lik je čito knjigu Istorija pčela. Da, dobro, to zada ćemo te do kraja života, ali... Ja preporučujem i ovom prilikom ljudima tu knjigu. Pa da, ali znaš kao, nije čitala tu Lukas. Slušaj, samo ti nemoj da pričaš u igricom. Ti si još na aparatima. Ja sam, pazi, arkade. Moj prvi kompjuter je bio 386, PC 386DX i ja sam igrao... Ja sam tu stao. 93. do 95. sam igrao igrici, šta sam igrao, igrao sam, ali dobro, meni je zabavno da budem u liku nekog boomera ko misli da je Blues Brothers najbolja igrica ikad. A dobro, ne znam koji je te komp koji si nabrao. Realno svi volimo te retro igrice, ok, ja sad i kao na konzoli, ono, kad bude neki popust na takve igrice na shopu, kupim ono neke sa Sega, razumeš, ili ono neke potpuno primitivne. O ne, krenuli su igricama. Ne, hoću da kažem da je glavna vrednost tu što ljudi nas kapiraju sad kao bukvalno, i to smo doslovno takve komentare dobijali i uživo i ono na YouTube-u, kao da smo im deo porodice. Meni je to ono potpuno fantastično kad dođe pa nam kažu ljudi, a to su nam govorili ljudi ovako uživo kad idemo na gostovanja, kao vi ste nam, kao znaš, ono, pustimo i kao tu neki ortaci koji ćaskaju u pozadini, a ja radim sad nešto, razumeš, ili posao ili pokušion. Pazi, ja mislim da ti si rekao da se recenzije vraćaju. Ja mislim da se mnoge stvari vraćaju i da je podcast reakcija ljudi na nedostatak one radijske forme koja je bila neka, znaš, preformatiranje radija. Prema su krenuli od tri pesme reklame. Znači, tada je nekad su bili vrlo dobri voditelji, vrlo dobre emisije koje su trajale u nedogled. Ali je problem bio što ti imaš emisiju od 5 do 6 i ti ako si zaglavljen o prevozu sad, imaš to podcast, ti ga slušaš iz 3 puta, iz 5 puta, slušalicu u autobusu dok šetaš, pa pauziraš. Pa da, zaista nekako toliko je prilagođen. Imaš slobodu potpuno. I apsolutno ti biraš šta gledaš i šta slušaš. Nije ti nametnuto to od 5 do 6 na mostu zaglavljen i sad moraš da slušaš tu emisiju gde je ne znam koji gost. Ti ovde voliš da pratiš ne znam koji podcast, ne moraš da gledaš taj koji izašao ove nedelje sa ne znam kojim likom, jer ga ne gotiviš, ali prošle nedelje nisi video ne znam koji podcast gde je bio to. Da, ljudi su postali urednici svojih sadržaja koje konzumiraju i to je ono što je donao internet. Zanimljivo je su nama ti neki internet stručnici godinama unazad pričali kako ljudi nemaju više pažnje, niko više nema vremena da čita ni tekstove, samo kratko slike, gifovi, mimovi. Ali očigledno ljudi imaju potrebu, pa i za dugačkim tekstima, mislim. Tako je. Ja zaista obožavam kad vidim neku dobru analizu na nekom domaćem sajtu stranom, mislim, daleko toga da meni treba samo naslov i 3 rečenice, mislim, to. Ja ne volim to podcenjivanje publike, kako ljudi su sad glupi, nemaju strpljenja, mora sve brzo, šareno, mislim, baš mi je super, mislim, gledam kako ja, oni slušam neke podcaste iz strane, pa ja sam slušao podcast o Prvom svetskom ratu, 5-6 epizoda, ja sam slušao oko 24 sata o Prvom svetskom ratu. I to sam slušao mesecima, ali znaš, kao, imao sam strpljenje, me to zanimalo, kad gledaš kod Galeba, ljudi gosti ja po 3-4 sata. Tako da ljudi itekako imaju strpljenje da pruže priliku onome što ih zanima. Ma ne, to je malo, znaš, svi ti neki kao internet stručnjaci koji tu kao proriču šta će se desiti, uvijek imaju taj fatalistički pristup, znači, kod njih je ili, znači, ako postoji jedno, ne može da postoji drugo, baš naprotiv, mislim, može da postoji sve, kao što su pričali, ne znam, da će da umru albumi kao muzička forma, pa će samo singlovi da budu, ne, znači albumi su jači nego ikad. Pa ploče se vraćaju. Ploče se vraćaju, a imaš i dalje singlove, imaš umetnike kojima je singl varijanta bolja, ono, bolje se snalaze u tome, ali albumi su i dalje tu, pa, znaš, tako da postoji publika očigledno, ono, za sve i postoje različite publike, nekima će biti zanimljivo, recimo, da čitaju duži tekst, neko ima to kao problem sa pažnjom, pa mu treba nešto kratko, ali sve to postoji, ono,
ono paralelno i to je prosto ono... I mora nekako i da evoluira, mislim, to što si pričao za albume i za ploče i sa stvari sa time kao radio, bioskop, televizija, kad zašto televizija govorili su umreće radio, nestaće bioskop i kao... Mislim, to se nije desilo, samo medij mora da evoluira i da tera dalje da dobije neku drugu možda formu da bi mogao da opstane. Da, jedino što je bitno je da ne bude dosadno, znači tako ono, šta god da je, jer ako ti ono kao napišeš dosadan tekst i kratak tekst će da smori, a kamoli dugačak, ali ako napišeš dobar tekst, ono kvalitetan, to će biti zanimljivo za čitanje. Ja sam sad čitao, pošto me malo zanima ovo sad oko kriptovaluta, ovo ludilo koje se dešava, i čitao sam neki tekst prilično opširan, ono, bukvalno sam ga čitao iz par ono navrata. To je bukvalno tako napisano, mislim da je radio New York Times ili tako neki mediji, to je tako dobro napisano da si ti u fazonu posle čitanja teksta kao da si pogledao neku dobru miniseriju, ono, detektivsku i sa hakerima i svim ostalim stvarima. Tako da je samo bitno da budeš zanimljiv, ono, to je jedino merilo. Za Jelisavetu pitanje, kako marketinške agencije gledaju na podcaste kao formu i na uopšte internet oglašavanje, jer čini mi se da i dalje u Srbiji barem ne pridaju dovoljno značaja. Ne kapiraju, odnosno kapiraju na nekom teoretskom nivou kada treba da se predlažu one pompezne strategije sa milion slajdova i mnogo dobrim tranzicijama ka klijentima, ali suštinski ne kapiraju potencijal podcasta i ako kapiraju, onda žele da to bude najgledaniji, najslušaniji Agilast, što je potpuno legitimno, ali sa druge strane ti ne kontaš da sad postoje različite publike i da ti manji podcasti zapravo nekada mogu takođe da budu jako dobra platforma za oglašavanje, čak možda mnogo bolja nego da okačiš baner na sajtu mesec dana i da čekaš ko će da klikne ili ti ono iskaču, ono 3D i tako dalje. Meni se dešavalo da sam prezentovala to podcaste ka agencijama i da su oni pozvali, da, sve to super, ali mi prosto ne znamo. Jednom sam pitala kolegu jednog iz agencije, pa dobro, šta misliš, koja je cena u redu za jedan product placement? I on je rekao, Bemliga, kao ja nikad to do sad nisam... A to je bilo pre godinu i po dana. Godinu i po dana. Ima pomaka. Ima pomaka i mislim da je tu Galeb najzaslužniji, ali mislim da smo i mi tu negde zaslužili, da smo i mi negde krenuli jednog, drugog, trećeg sponzora da imamo, tako da mislim da je to zanimljivo da... Prosto ti kad vidiš kod Galebu podcastu neki proizvod na stolu, kad čuješ nas kako pričamo o nečemu, tebe će to onda možda inspirisati da ti potražiš neki podcast, tako da ja mislim stvarno da... Pa ne, ja mislim da se stvari meni... Ovo što sam vas slušao, ja kažem, bolju reklamu Commerce nije mogu da dobijem. Ono je bilo... Ma da, ne bi ni ja, mislim da zvučim sad što je ko Viktor depresivno, pa da kažem, naravno počinju da kapiraju, ali mislim samo da nekako to sporo ide, jer svi načelno žele da budu inovativni i drugačiji i da pokušavaju drugačije stvari, a onda kada konkretno dođemo do toga da to i uradiš, mnogo manji broj je onih koji su zaista spremni to da urade. Mi smo imali sreće da u prethodnih godinu dana zaista sarađujemo sa velikim brendovima i da nekako pokažemo na konkretnom primjeru kako mi to radimo, jer nekako smo zamišljali da to ne bude samo stoji na stolu i mi kažemo hvala, imamo i naravno tu opciju, ali ukoliko možemo, a volili bismo da to uradimo u našem duhu, onda ćemo malo da pričamo o proizvodu, tako da... Da, treba da bude što prirodnije ono inkorporirano u našu priču, da to bude prosto da ne iritira prvog gledoca, a da mi ono pošaljemo poruku koju oglašivač kao želi da pošaljemo i da to sve bude onako da se uklapa i u naše vrednosti i u njihove, a ovaj... Ali to je malo problem što agencije konkretno nekako, što kaže Jelisaveta, da, na papiru svi su oni otvoreni za sve inovacije i nove stvari, trendove, ali to je, čini mi se, oni bi trebalo da budu baš na braniku tih stvari. Trebalo bi da prvi ono kao se interesuju, da razmišljaju u novim pravcima i da prvi idu ono kao ovaj, u to nepoznato, a mi smo imali situacije, recimo, kad smo počeli sa Newsom, imali smo ok, standardno oglašavanje i to, ali mi smo u jednom trenutku možda i među prvima svakako, ne znam baš da li smo prvi, ali počeli smo native oglašavanje, native advertising da radimo
I to je bilo onako, mi smo tad imali isto problem da objasnimo klijentima šta to konkretno znači. Šta a dobro, i gledaocima koji ne znaju, to je znači ako napišemo tekst u njuzovom stilu, ali gde će se provlačiti neki brand ili neki proizvod nekog brenda. Da, da se pomene neki brand ili kampanja. Što kao nije PR tekst, nego je ipak i potpuno duhu našeg sajta, ali da. Da, da, i tu smo mi imali problem da ovaj, neki su to shvatali iz prve, moram da kažem, neki brendovi postoje koji su otvoreni bili za takve stvari i za eksperimentisanje i ono, odmah skapiraju šta radimo, a imaš neke kojima moraš malo više da objasniš, pa se opet boje malo i za svoju reputaciju, da li to može nekako da im našteti, što razumem. Ali ovaj, da, negde bih više od njih očekivao da budu otvoreni za te stvari i da malo više oni guraju industriju napred. Pa da, ali u biti je tu samo problem što ti moraš da daš nekome slobodu. Da, znači ti nama ne možeš da pošalješ PR saopštenje i da nam platiš da mi to okačimo na sajtu i da se bude okej. Okay. Ne možeš ni da nam daš PR saopštenje da ga mi ozbiljno pročitamo u podcastu. Možemo pa da se zezamo. Možemo i to, ali to onda nema taj efekt. Ali mislim da je ključna stvar, recimo to kad si ti prvi put kontaktirala neku agenciju za podcaste, da je ključna stvar što tad možda ti ljudi još nisu pratili podcaste. Mislim da je situacija takva kad krenu ljudi iz agencija i iz raznih brendova da oni postaju fanovi podcasta i našeg podcasta i Galeba i tvog podcasta i svih mogućih, kad oni prihvate da je podcast nešto što oni vole, što je super, što je gledano, što je slušano i njima će biti mnogo lakše. Jer ti ako ne znaš ni šta su podcasti i neko ti dođe, tebi je to sve apstraktno. Ali ako ti shvatiš da ti pratiš jedan, drugi, treći podcast i ti ćeš onda biti mnogo otvoreniji da i svom klijentu predložiš ili ti ako si klijent da kažeš ja hoću da uložim u podcaste, toliko i toliko para, nađi mi tri dobra podcasta. Da, i isto je što ne bi svako da bude prvi i onda smo mi jako zahvalni na primjer vozi aplikaciji koja je s nama od samog starta, da nekako, jer se svi gledaju jedni na druge, posebno konkurenti ako gledamo sad ove, ne znam, Flipsije, Pića, Keksiće, šta god, oni prate prosto jedni drugi šta rade, pa ako je ovaj kod jednog, ove će da ide kod nekog drugog i onda kad probiješ led mnogo je lakše. Mislim da je sada smo u daleko boljoj poziciji nego što smo bili ranije. Da, mi samo imamo taj mali problem što se neki klijenti malo plaše što mi ipak dosta pričamo o politici i onda to neće da vezuje svoj ono keks za, ne znam, sa ovom pričom. Ali zato mislim da recimo naš podcast, da će on tu možda imati mnogo veću prođu, jer tu nećeš imati taj problem da sad ti nećeš da neko ima na stavu tvoj proizvod do priča o nekoj seriji. Pa da, mislim, da. Meni se dešavalo, ono, kaže jedna devika kao, ja obožavam vaše podcaste, kao toliko svake nedelje i gledam. I ja kažem, super, super, pa mislim, evo mogu da pošaljem sponzorsku ponudu, kao pošto ona radi, ne znam, gde ono kao, ne, kao, mislim, ne možemo. Bože, ne, Bože, ne, ne, je li se ja lično, mislim, ali ne mogu ja sad, kao, mislim, volim vas u svoje četiri zile. Super ste vi, Vrlo su rigidni po tom pitanju, nekako ne žele da se vezuju. Ne smijali neki, da se vezuju za politiku, iako ti sad njima kažeš pa neću ja sad pričati o tvom proizvodu u kontekstu, ne znam, rata u Ukrajini, nego ćemo vrlo imati odvojene segmente u kojima će jednom biti posvećeno jedno vreme, a drugom neko drugo. Međutim, to je nekako to da je ta generalno potreba apolitično i malo da, i prosto ne mora ni brend da se bavi, da bude politički angažovan, ja se s time slažem, ali prosto treba isto tako odvojiti te dve stvari koje nisu. Jeste, ali naravno da mi negde imamo tu prosto konotaciju nekog ko iznosi stavove protiv vlasti i to nekima nije okej, okay, ali da. Sve dok je nekih koji su okej okay sa time, mislim da ćemo biti u redu. Da, sve zavisi gde su i neke njihove granice, znaš, imaš neke koji uopšte neće da se petljaju u to, a imaš neke kojima je okej okay, kao ne da ih pomenemo ili da njihov taj deo bude gde baš konkretno pričamo o politici, ali im je skroz okej okay da budu u relax rubrici ili u sukubu mišljenja. Samo da to bude onako nekako jasno ono ograničeno u odnosu na ostatak ovog programa. Tako da to sad već zavisi od kompanije do kompanije. Da. Znam da ste umorni, znam da vas čekaju velike obaveze oko novogodišnje emisije 24 minuta sa Zoranom Kesićem. Hteo bih da završimo emisiju u duhu podcasta. Odaberite po jednu stvar, knjigu, seriju, film koju bi ljudima preporučili da obavezno odgledaju ili pročitaju u 2023. godini. Evo, ja vola bi da ako mogu ljudi nađu i pogledaju film Sigurno mjesto, to je film jednog hrvatskog mladog reditelja koji ujedno i glumi tu i dobio je ozbiljne nagrade kao glumac i kao reditelj. Film me zaista oduvao, da vam ne spojlujem, pošto to umem odradim u popkastu. O da.
svakako to je nešto što će zaista onako potresno je, dirljivo je, ali će ostaviti nekog utisak na vas i naterati vas da se zapitate o mnogo čemu. Pa evo sad nisam se spremila, evo što prvo mi pada na pamet, ajde serije, pošto ljudi više vole da gledaju serije nego da čitaju knjige. White Lotus definitivno, to i prva i druga sezona, to je ovako meni ono, druga sezona te serije mi je baš ono serija godine, a unapred bih najavio, ako nisam gledao, ne može da omane, na proleći izlazi četvrta sezona serije Succession, koja je meni ono u top 2-3 serije u mom životu, tako da evo to kad, ako gledate ovo za par meseci to obratite pažnju, ili ako Succession niste gledali, krenite obavezno. Jeste odlična serija. Pa ništa, ja ću Istoriju pčele da preporučim. Novi album Metallica. Šalim se, ovaj, ne, ja ću da preporučim ovu seriju koju sam najsvežiju pogledao i ovaj, preporučio sam i baš u poslednjem podcastu. Super Pumped se zove. The Story, the Battle for Uber se zove. To je kao podnaslov, zato što je to zapravo miniserija, sljedeća sezona će govoriti o Facebooku i to je inače rađeno po knjizi, odnosno knjigama jednog novinara koji se bavi tim kompanijama. Što bi rekli serija o govnjarima. Da, taj publicistički ono stil ima malo. To, treća sezona o nastanak njuza. To je blaga i promišljena reč koju je Nenad iskoristio. Pokušao sam da nađem bolji izraz. Ne, to je odlično bilo. To je bilo super, da li kao, kako bih mogli da zovem govnar. Pa govnar je. Da, ipak. Ne, stvarno je mnogo dobra serija i baš sam i na Facebooku preporučio pre neki dan i javili se ljudi koji su izbinđovali bukvalno isto veče tu seriju i kao javili se i bili u fazonu odlična serija, tako da super je, super su uloge, glumi i Uma Thurman, Arianu Huffington koja ulazi kao Uber kao akcionarka i imala jako veliku ulogu u toj priči, ona je fantastično odglumila tu ulogu. Ovu naslovnu ulogu isto glumi Levitt, mislim da se preziva glumac, mlađi je. Stvarno je jako dobra serija jer nije ona ušećerena priča o biznisu u Americi, o Silikonskoj dolini, o start-upovima gde sa kao svi, mislim i ovaj hoće da menja svet, ali imaš taj moment da nije baš ono sa moralne tačke gledišta najispravniji lik, kao ni Uber što nije bio. Tako da tu je malo taj twist i onako prilično je zapravo realna serija o toj kompaniji. Možete posle malo da istražite ako niste kakve su sve ilegalne stvari radili, potkupljivali političare 2022. to je prve mislim ili druge, nisam siguran, procurili su oni Uber fajlovi u jednom momentu pa i tu isplivalo svašta, tako da malo je drugačija serija od ostalih serija o tim uspešnim kompanijama. Zato je preporuka da se pogleda. I da preporučujem ljudima ovaj podcast. Ovaj podcast. Naravno, od podcasta ovaj podcast. E sad, ja imam iznenađenje jedno za vas, Vlado, ako možeš da mi dodaš. Pokloni. Imam neke poklone novogodišnje. Za ja, pa kako mi je ima kad uđe Mikica 1. maj? Neke, to su neki onako neke simbolični. Ovo je poklon za Viktora. Wow! Fantastično. Da ljudi vide to je poster Jovane Jeremić, pošto sam juče video da je opset... Vidim što je za mene. Vidim dekoracija. Kampaco za tebe u skladu sa božićnim filmovima koji si gledao. A za Elisavet imam posebno iznenađenje, pošto je ona više puta naglasila da bi htjela da dobije čamac. Čamac! Čamac za Elisavet. Jo, hvala, bome najbolji poklon. Sjajni su poklon. Hvala vam još jednom što ste došli kod nas i nadam se da ćemo se još neki put ukrstiti i videti. I mi se nadam, uvek je lepo doći u Zaječar, bismo bili pre 3 godine, sjajno je bilo i tada i siguran sam da ćemo za 1-2 dana ponovo doći i doćemo. Volimo da dođemo ovde, da uvek se lepo provedem. Hvala ti puno na pozivu i drago mi da smo uspeli da se organizujemo i želimo ti puno sreće u daljem radu. Hvala puno. Sve najbolje. Aj, čao. Koliko si obradovo, hvala. Sjajno. Divno.